smo gospoda. Šta meni služi i u svrhe paradne, a torba je pitanje sušto. Ako mi neko nešto dadne, dobro je, imam u što. Šta meni služi i u svrhe paradne, a torba je pitanje sušto. Ako mi neko nešto dadne, dobro je, imam u što. Kad sam ono razrok od nesreće prištao na seobu, glas mi se neki poče da nameće. Ponesi štap i torbu, i kao drška, i kao podrška. Štap je božanska roda, a torba svega puna do vrška. Znak je da smo gospoda. Štap meni služi u svrhe paradne, a torba je pitanje sušto. Ako mi neko nešto dadne, dobro je, imam u što. Štap meni služi u svrhe paradne, a torba je pitanje sušto. Ako mi neko nešto dadne, dobro je, imam u što. Dobro je, imam u što. Ma dobro je, imam u što. Und jetzt Fellatio. Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Keri, jako da bel da! Nema da prša, nema da prša! Yeah. Opa! Right. Jeste, bitko stigao za Zdravko Šlatra. Stigao za Zdravko Škender. Da, da, evo ga. Osakaćen od povrećenja i proliva. Stigao pol, više proliva, nisi povrećao više. Kako je oteklo više? Više povrećenje, bilo što je jezivije, lakše mi je podnijet proljeva. Ju, meni kad... Ali je najgore od svega, ja sam kukavice kad krenem da povrećem, ja se... A, bilo je stereo? Bilo je stereo, Lavor Šolja, porodično, da, Lavor Šolja, Lavor Šolja. Znači jezivo. Šolja je pitanje sušto, rekao bi Branko Pražić. Da, rekao je Branko Pražić. Koga mi je upravo pustio Zoli. I njegove dobre vibracije, štapi torba, štapi torba. Znaš da se Branko Pražića kad se odredio ove pred izbore 1982. godine, da su ga ove, cancelovali, njegov bend. Pa ja si nadam da jesu. Zato što je ovo što radi, mislim, on je za cancelovanje, za sakaćenje ruke do lakata. Dobro, ovo je uglazbljivanje tekstova Duška Trifunovića. Misliš? Jeste, ja se bojim da je Branko Pradić. Ne, pesnik, ovo je, ma kako je Duško Trifunović, si sečem, znači nemaš pod Branko Pražić napad. Branko Pražić iz legendarne grupe Crčak i Mravi, ne znam da li je gori solo ili u bendu. Ja mislim da je on novosađenin čak. Pa da, ovo je vođenje, čupa čuje se. Sašto malo nekako isto je tako, malo je polivo na dragom linereca, ali sranje je teško u svakom slučaju. Vuče malo dana, taj period, ovi kako se zovu, Ljuba i s vremena na vreme, taj neki... Popularni akustičari, ja, da li ti, molim, da znaš? Popularni akustičari, što ti treba staviti C4 u gitaru. Bukvalno. Poslednji ovi, poslednja Vučićeva mina u opoziciju pred ovaj, kako se pred izbore. Danas je veliki skup proglasa u Beogradu na kom će nastupiti Vlade Bajka koji će izvesti moj Beograd u numeru. I masovno glasanje za SNS predviđam. Užas. Vlade Bajka nastupaju za SNS? Da, ne, kažem, za proglas će izvesti to. A što će rezultirati da ljudi pogledaju? Matori, bolje da počnu rad na sad na drugoj strani. To kao i Italija, kad kaže Hitleru, kao i Führeru, Italija ušla u rat, pošaljite jednu diviziju. Na našoj su strani pošaljite pet divizija. To je taj...
No, au, znači, vlada i bajka. Ne, ide se na staro Beogradstvo, što je ovaj. Pa dobro, viš, nije to možda loše. Da, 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 ali tačno sam mogu da zamislim. Nije to možda loše. Njih dva, ono, u hlebu, tačno sam mogu zamisliti kako izaje se ne nastupuju. Tačno, ili da možeš? Možda se ništa ne bi iznenadio. A nije, vrate. Pa kako nije, baš mogu da ih zamislim da su potpisali kao da Beograd nikad bolje izgleda. Baš mogu. I da kao, nemaš nikakve očekivanja njih. A možda si ih ne znamo. Pa, je, ono, znaš, nije kaže, kakav je ovo Šobić krti jebe? Ne, nekoliko vas je pomislio da ovo Miladin Šobić, međutim, no, it is not. Ovo je bio Branko Pražić. Ste li primetili? Ima još takve muzike u Jugoslaviji. Šobić je teži. Šobić je uvek teži. Šta god peva. Ovo je previše bio nekako bio mnogo upbeat. Šobić bi to malo umolio. Pa Šobić umolio bi. Kažem ti, Šobić bi nije težina jebi ga. Šobić može seći nožem težinu koliko je teško. Šta god, kad god krene. To je prvi ono, vapaj. Svaka pesma mu je vapaj. Jebi, jeste, ja tako jeste. Imam osjećaj. Ove, pa da ima oni svojih ono, bezobraznih, ono, Johnny, teško, dobre stvari, nisu tu čak ni loše stvari. Ali je ona, evo. E, da li Gurman Fireru stari, kakva je pizza u Tramontani? E, Tramontani mi svi hvala, nikako je da probam. Sjeo Tramontani? Gde se nalazi Tramontani? Ne znam, ali vidim je, iskrčem i stalno spozorišem na Instagramu, plus mi hvale mnogi ljudi i kanim se otići da vidim. Čuo sam da je dobro, nisam jeo, ali sam čuo sve dobro u njoj. Da, jebo te na ruci. Kako se zove Paolo Pizzeria? Zove se Napoli Centrale i ja stvarno sam odustao više od odlaska tamo, jer ono je, ono, ne znam, mislim, ako ste bili, javite. Kako ljudi, Alan Ford, Alan Ford. Ne možda da bolje. Naći ti njega na vlasti kada on radi. Ne, nabući čovječan, radno vreme od 6 do 10 uveče. I ne bude, dođeš i tada pa ne radi. Ne bude, kada dođeš i on ti kaže, došli ste na pizzu, a? Ne, došli sam, da. Ne baš u pizzeriju. Znaš kako, kao malo da je popizdeo, koji kurac mi sad došli da moram pravi pizzu. Centrale, nalazi se u Dunavskoj 27, preselio se u veći lokal da tamo bolje ne radi. Ovaj, kaže, ovaj. Preselio se u lokal preko puta u istom, ovom, sokaku, da li, da li Daško i mlađa košnica može da smisli način da se ne plaća RTS pretplata, da te apps ne tuži, mora da postoji način, bilo bi velika povelja za male ljudi. Pa ja te stvari koje ne plaćam jednostavno ne plaćam, ali s tim što plaćam. Mislim, kako da kažem, kad vidim šta sve stavke, kad uzmem račun, pogotovo kad mi dođe neka struja tako veća, to nema slučaja. Onda gledam ove stavke, ja dobijem bukvalno napade. Stavke. Da. Da, moja omiljena mi je podsticaj malih proizvođača električne energije. Znači, podsticaj Vučićevom kumu da kupi novi Koksi McLarena. To vam je ono otprilike da imate, to me boli više od bilo čega. To davanje para Vučiću. Da, budimo solidarni s bogatima. Budimo solidarni s bogatima. Ono, onda posle toga sledeći kad vidim pretplatu za javni servis, tu se osmehom platimo. Ono, kad pa da, da kad znaš da si već platio, ono, što ne bi platio i jevi ga novu sezonu, možda će nešto po ovi porodica Pavić, Siniša i Ljeljana i napisati, jebi ga, pa će izaći heroji našeg doba 3. Kaže, su vas poslali računa za struju pre izbora, ja ga nisam dobio. Mm, ništa, nisu slali iz pre izbora, kako, znači, sve to, kako to radi, ljudi, kako funkcioniše. A ljudi, jebi. Da, ljudi, ono kao ste, dobit ćete ga u ponedelja. Kad drugo, da, meni, ja, znači, što platim uvijek je ti hopovski računi koji mi dolaze svi iz dva meseca. Ne znam, bebe mi je samo stigao, nije mi stigla informacija. Zašto Šolak mori? Šolaka baš briga. Da, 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 da. Šolaka baš briga da ne udar na kućni budžet. Da, predsjednik sačeka, sad uživajte. Šolak mori Srbovlje. Uživajte, nema parking, znaš kako se bezobrazno parkiram, ni to ne naplaćaju. Znači, u zlatne zone po cijela dan provodim. Da. Onda ovaj kako se zove... Zlatne zone moraš da zapriš. Idem 100 gde je dozvoljeno 50. Znači, uživam, nevezan, idem 100 gde se može 50. Gazim decu ispred osnovne na pešačku. Nemamo muri ni pandure. Ove ne ljudi sklonili pandure. Znači, znači milina jedna čoveče, šta radi? A sinoć su, znači, sinoć su je svaka prevozi paralelna... Prevozi bebe na prednjem sedištu. Sinoć je svaka paralelna ulica u Novom Sadu bila zakrčena. Zombi apokalipsa. Znači, bilo je zakrčeno sve. Zakrčeno je bilo kad sam ja popodne išao po Feđu u školu, znači sve je bilo zakrčeno. Znači, ne može daži da nikad... Ja u životu nisam vidio takav kolaps. Ono. Doveli su 700.000 novosađena. Pričat ćemo, bilo, a bio sam ja i ponosan na razne momente u takvim situacijama. Kaže, ne može da se ne plaća, ja imam recimo prazan plac. I pisao žalbu, a oni su mi rekli, pošto postoji mogućnost da se tamo stavi televizor, mora se platiti TV pretplata. Ove, znam da ćete opročitati. Di ste lipi moji, evo jedan crnjak za dobro jutro. Kako bi se zvao pokret za promociju porodičnog nasilja? Bele potkošulje. Ima raznih viceva. Ne znaš bele potkošulje, porodično nasilje je nekako bela potkošulja s flekama. Da, da, da. Nije, da, da, prava da, da, zastava je da, da, da. Potkošulja, tako malo, malo načeta od moljaca i neke i fleke neke od hrane. Ono. Da, mora imati dve, tri fleke. Pa dobro, nema veze. Hrane u Grčko školskoj, ako se ne varam. Brate, ko će tamo pa parkirati? Da, to odmah odmah ustaneš. Tamo da ustaneš, tamo može. U stvari, nekad bude tamo na kako se zove taj trg, Marija Trandafil. Tako. Aha, to tamo, je tamo kod Zanskog doma. Tu možda ti uleti koje je mesto. Craftsman's Home.
kad ljudi idu sa posla i ne, dok se još uvijek nisu vratili ovi, dok ljudi idu sa posla kuće, a nisu se vraćali ovi što dolaze iz drugog pravca. Tu možda navataš ono mesto, ali teško je, znači, u veliki kad se ide jebi ga taksi je 99%. Ne vedite, sutra, sve ste to planski smislili da biste poštovali predizbor u tišinu, dobrodošao nazad mlađu dijareja, ne sme da stane. Ljudi moji. Ove, sad ćete pričati mora kako, stane kako dijareja, čovjek proljeva to, i proljeva to, i proljeva. To je horror. Ove, kaže ovako, samo ću reći Lorraine Compton intervju i na YouTube-u Blond Bimbo u najboljem smislu. Vidjet ćemo na YouTube-u šta ima, dobro, dobro. Ove, ima raznih Lorraine. Ima raznih Lorraine, da, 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 kaže, dobro je, dobro je, Tramontana, ja preporučujem čim se otvorilo da vi da posjetite. Ove, šta da vam kažem, jutro napolju je kišno, počelo pada kiša, sinoć ima ti još nije prestala njena trenutka. Da, a ja to znam, jer sam ja zapravo zaspao tek negde oko tri, I was also pro-live. You went pro-live. I was large professional. Juče, kako sam bio large professional, čovječe, kako sam natempirao moj napaćeni stomak da me ne muči ono sat vremena pre i sat vremena posle ovaj promocije. Čekaj, Kenju si crne kući? Kada, ne, još gore, u restoranu. Ovaj kako se zove, tako da juče bio veliki dan za mene. Juče bio veliki dan za mene. I was outside of home shitter. Ja nikad nisam Kenju crne kući, a dupuno sam dugo sam bio. Nikada, nisam nikada. Sad možda jesam jedno. Hoću bar jednom u 10 godina njamke van kući. Da. It was that day yesterday. Ali ujutro sam pada kiša, ono stražarska. Možda ti svoj pesak jebi ga u koji Kenjaš. I imam svoj posip mali. Ove, u kojoj na kojoj sam navikao napolju pada kiša tako kaže da se iskenješ zatrpaš pa onako nabadaš malo nogicama ili kako radite pa tapka malo i onda tapkaš onda dobro. Pustim da se to isuši od tih silikonskih pa i onda pa tebi mačke onda odnesu pa što to nije sve ja da to završi sve vidim da nema pa kad se vratim tako dogovor mačkarima a mačke nose govna da. Dobro to bi bilo dosta smešno ali sam ovaj došao po kiši trotinetom to je dosta zanimljivo ne otkačio si se ne, ja stvarno ja ne mogu da verujem kako ti ono sulu de momente dolazi. Ne znam šta mi je jutro, sam tako bio fuzonu, kao da znam se završi, ne mogu, mrtav sam, umoran, sve mi, ono, a imam pakleni vikend, ono, razumeš, ono, kao imam, ono, jebem ti život mlađe, verovatno ću ponavljeg doći direkt iz tog, iz pokrajinske izborne komisije ovdje na posao, što će biti tragedija. Neće biti tragedija, biće zabavno jako, jer ćeš nam ove... Stvari, pošto se pokrajinskim izborima niko živi ne bavi moguće da ćemo da ono proglasimo pobedu SNS-a u 9.20 i da ne spavamo. Ko zna kako će izgledati, evo te. Ali ne znam, ove, vidjet ću, mislim, nemojte zaboraviti pokrajinske izbore. Da, postoji oni. Mislim, kad već idem tamo se bavim njima, izađite na njih. Da, da, da. Izađite na njih, molim vas. Ove, ali jutro, kažem, pa, ta kiša, ono skoči, ono umoran, ko kreten, pada kiša, izađeš na trotinet kao vremenak, pada, boli, onda sam uzao u pekari onaj garirani semlić i neki iced tea i kao deću dedem, ješću na kiši, boli me dupe. Izašu i onako stojim i žvačim. A kiša je fajtalica, jebote, fajtalica. Pada, pa ti tim gore, znači, ako ti... Nije gore, nije... Izlako da pada i sa svih strana. Stavio kapu, brate, ono, znači, vi si vidio mene kakav sam frajer, bre, izašao, polu isran. Ovde, ko natopljen, ko... Isran mehur, onako, isfuro se, boli me uvo, znači, malo mi... Boli me dupe, sad nik padnem sa tine, to u baru ne mogu, baš ne kad imaš dva dana, kad imaš dva dana pakla, onda ti ono, taj dan posle proljeva dođe stvarno kao ono da te sunce ogrelo, bez obzira što je kiš. Ma, vidjet ću kad prođe. Tako da, novi... Ja sam juče. Što sreće, ja sam juče zaprimio, pa ću vidjeti kako. Da, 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 juče si ga tek zaprimio. Da, možeš to da prođe bez velikih stvarnice. Feđa bacio jednu peglicu, ležao pola sata, ustao, rekao idemo dalje. Tako da može i tako da prođe, a može da prođe i ovako kako je prošlo meni. Ja. Ma, dobro vam jutro. Pako, dobro jutro. Jedino više cool od ove pesme je pesma Sunglasses After Dark koji sviraju Kremsi, a ne znam koji u originalu, možda još neki. Original je neki, ne, to je neki onaj, zapravo 80s, verovali, ne? Jeste, jeste. Kremsi to snimili 80-ih, jebi. Pa da, kad je bila moderna, to je bio hit iz nekih ranih 80-ih, Sunglasses, I wear my sunglasses after dark. Mislim da je original nekih 60-ih, ili tako nešto, ali dobro, možda sam pogrešio. Ovo su bili Pretenders, tako? Ovo su Pretenders, ovo je zapravo Chrissy Hynde, njen solo album i Dark Sunglasses, predivna pesma. Da, ovej... Ništa nije kod, gledajte, kad staviš tamne naočare, sve popravi. Znači, ko stavi, ovaj, kako se zove, naočare za sunce, što kako god izgledao, čak i lik koji čačka po kontejneru, kad stavi
neke dobre brze naočare kad ga pogledaš izgleda nešto kao da je krenuo nešto ozbiljno da radi, mnogo ozbiljnije, jel da? Poprave da, tamne naočare, jako čovjek koji nosi tamne naočare kad im nije vreme, odnosno tako u delu jako da. Misteriozno i misli da bo, šta ovaj zna što ja ne znam, ono to je. Da, da li mačka da stari? Kako naučiti mačka tinejdžera da ne kenja i piša po kući? Uglavnom krevetina s pracom u najveći fetiš. Jedino on svira kurcu juče i stara demona u dečoj sobi na lazy bagu. Ako ovako nastavi, preparirat ću ga i držati u dnevne kao ukras. Preparira ga i drži ga u dnevne kao ukras. To jedino ne može se. Mačka se ne može ništa naučiti. Lepota mačke je što tako je to ovaj... Ne znam, stvarno, nemam odgovor na to pitanje. Ja imam odgovor. Pakao. Ja imam odgovor, sad ću Ja živim pakao sa mojom Gretom, tako da nisam merodovan da dajem savjete. Pas je po nekim zapisima postao, prešao iz zvuka u psa, odnosno pripitomljen negde 10. Veku pre nove ere. Nije u 10. veku pre nove ere, nego pre 10.000 godina. 10.000 godina, da. A mačka tek pre 7. Pa 5, recimo, ili 6, tako. Tako nešto, da. Jednostavno nisu, nemaju taj stepen poverenja u nas, pa nam se i sredavać. Da. Da. Pre 10.000 godina, da ću meni 10. veku, izvinjam se, malo sam spori. Ove, od stomaka do stomaka. A mačka, da, pre 7.000 godina. Tako da taj razlog je verovatno zašto mačka išuje. Što li pisao 3.000 godina i prestaći da Kenju dnevni sobi? To je teo ti kažemo. Da, da. Ima dobar onaj mim kad dva psa stoje i gledaju ono pećinskog čovjeka koji spreman na vatri peče nešto. What's the worst that can happen if we come closer? I on sledeće, onaj pas na bateriju mali sa mašnicom. Ne, imaš ono kad kaže, ja ću, približit ću, ti idemo tamo za 10.000 godina će nam oblačiti pa patikice i ono. Kao što je najgore što može se kao vuk dozi, što je najgore što može se reći, on sledeće, ono kao, fast forward, ono pas na baterije mali. Da, pas na baterije. Znam da sam grozan čovjek koja prezirem, te sve, prezirem male pse i još više njihove vlasnike. Ne, o jebo, mamu, ga dobro ti prezireš ljudi. Ti ljudi što nosi, ti ljudi što nosi tako male pse u rukama. A što psi, mali psi nije, meni su dobri su mali psi, jebote. To je baš ono sadistički ljudski genetski inženjering da napravi, da napravi psa koji nikom ne smeta. Ono. Ali taj pas je tuga ljudska. Nije tuga, tuga ljudska. Ma kakvi on je pas ko pas, koji svaki pas. Ozbiljno ti kažem, to što nervira. Aj, ono, to je napravljeno da ne može bez čoveka, ono tuga. Ono. Da napravi za te ono za te ono krampačetine da se osećaju moćno. A napravljen je za dvorove, nije napravljen za te krampačetine. A te krampačete žene kasnije su ga ono nasledile, al pravljen je da ga nosi jebi ga ono ruska carica i kineska kraljica. Jebi ga šta sad ono tako tako. Tako je napravljeno. Pravljeni su i pitbull terijeri za borbe i bull terijeri su pravljeni za borbe s bikovima. Jebi ga genetski inženjering je bio surov. Ali ono, naš, na kraju krajeva, taj kakav god ispadne, šta god ispadne, je pas. Znači, on je isti debil koji svi drugi psi. I isto se raduje u piške od sreće kad te vidi, iskače dva metra u vis, kad dođeš i tužan je. Skoči dva metra u vis, skače dva santimetra u vis. Pa jebi ga da vidiš kako Jack Russell skače, može da skoči dva metra Jack u vis. Jack Russell je pravi pas, govori, ne znaš ti o čemu. Ja pričam ovim psima, bre, koji ono, staju u šaku, nisu joj našto liče, ono, da ovi baš, ovi kako to zove, handbag dogs, tako kako to zove. Dobro, misliš na čivave i te manje još. Na te, ba, tati, te mali, ono, za trophy wife dog. Dobro, da. Osveti se takozvani focen lekeri u Nemačkoj. Osveti se njihovim takozvani focen lekeri u Nemačkoj. Osveti se njihovim vlasnicama. Focen lekeri, jako dobro. To je pas da stane između ogromnih sisa, da mu bude top. Pa naravno, to što će njemu je dobro. Pas privezak, možda. Ja kontam se kao neksiju tri ta psa svakog trutka. Ne, ne, ne. Negde na sebi. E, nema, ja kontam da seka ima tri, ono neka, ono, tri neka, ono, ove kervera da čuvaju staru pazovu. Ne, ja najviše volim ove. Seka ima hejtere, ona ne može. Ja najviše volim Seka ima hejtere, pa ja sam ubiđen da seka udomila tri neka džukca i da to ima u dvorištu. Ma nemam pojma. E, to. Ja baš mislim da Veljko ih trenira da budu ove službeni psi. Da, da, da. To su ti psi kad zaboraviš. Zovu focen lekeri, kako je dobro. Što to znači? Ali izači pička. Ali izači pička. Pa da, to su ti mali psi, što kad ne možeš, znaš, kad te frka uhoti, a nemaš, kad dođe on jedan od onih dana mjesečnice, a ti nemaš tampon, ti samo uzmeš tog psa i ubaciš ga. I da li mi je, kako volim, da li je ovo isti čovjek koji svako jutro postavlja ova mint pitanja, ali ja ga obožavam.
Kakve li mintice imaju pse? Koje? Zlatne retrivere, labrador ili te gadne za Louis Vuitton torbe? Ma te... Ili su na mintice mačkarke? Toliko je pitanja. Ja, čovjek, od koji... ranog jutra. Čovjek koga ih dalje drže mintice? To je car. Ja, svaka čast. Ja volim posvećenost. Neki od nas olako... Drkatorska posvećenost je važna. Drkatorska posvećenost je najbolja posvećenost. Mnogi nas olako pređu i odu na... vidi, težak je raskit sa jednim drkom i prelazak na drugi. No. To je... To uglavnom nama sad već određuje algoritam. Ja, reču, ja mint nisam vidio tri nedelje već na... A zato mi stalno izbacuje neke... neki kao prostor za nešto kako se zove da lupi prostor za drkanje ne svaki prostor je prostor za drkanje no. pustiš nas dvojicu tamo ali ovaj kako se zove ali ovde u pitanju neki kao prostor za proslav negde u Petrovaradinu na kojoj neke tri ribe drže ono, a sve su kao baš neka jedna super riba da, da, da. Pa tako da bi te to natralo da ješ tamo da iznajmljaš prostor pa jebi ga evo boživaš ove prepičke iz nutricionistkinje naravno to je nova skroz ovaj novi pokret novi pokret na Instagramu nervira me stvari to zašto znam da se taj dobro isto tajno je dobro isprazna sve tajno je dobro nije jelo 77 znaš kakve su mama anime te ono ne znaš kakve su sve ono ne volim ono, to. ne volim to brate daj ono uzmi iz nutricionističke ordinacije fanfulio brate sedi jedi mani frndulio jeste i onda ono i onda ne morate pokazati top 3 iz nutricionistički na Instagramske mlađe ne znaš znaš kakav mint. Znam sam i onda posle ono ide se ode na večeru sa tobom i onda nakon što je pojela tri ono gođe bobice ode da se ubode ovaj parčetom stakla iz WC-a u nogu. Onda bude lakše. Da bude lakše pošto i povrati dve zadrži samo jednu. Ma ni. Veljko trenira u dvorištu pse u Zajevu da taj. Nije vreve, ljudi, Veljko je car, morate razumjeti. Čovjek koji otera pandure i doći donese ekipi ispred prodavnice gajbu piva i nastavi da cuga s njima i čovjek, kakav ne treni pasan. Što smo iz nekih vlaških krajeva, ali tako? Neko se, ali neko nam je. Neko ja mislim neki istočni Srbije. Da li mi to vlaški mag pričao ili neko? Neko da. Neko je pričao njemu ovaj, da je privatno car, ono, da uopšte nije kao tako. Mislim, taj šal njegov nije kao glumim, ono, ovaj kao umetnost kada njega da seka stavi na moderno to onda dobiješ taj moment kao kada okačiš lampione ali nisi mu na lepu jelku nego okačiš lampione na bukvu pa za novu godinu zato je to tako lepo nešto, ima nešto od Miodrag Krivokapića ima tako da ja apsolutno ima naš Belamijevsko i tako nešto. On je, naš Jason Momoa. Ne, naš Jason Momoa. Ne, ima neka serija Jason Momoa. Zove se Si, video sam. Kako ste gače mlađe prave dam your shit, family shit, pa ja, shitty family. Juče sam je bio izdrživ dan, prekjuče mi je matori bio, ja nisam veći pakao u životu, znači 15 puta Kenjan je 15 puta. To je konda, ono moje noće, ono kad sam pravio Kenamaz. A jedno 5 puta u isto vreme. Evo te kad držiš ono bonglu. Potpuni dehidrir. Potpuni dehidrir, tako da ti padneš u krevet i a kao trudiš se da se ne zarazi čita porezi, a zarazit će se ne možeš. Kako se to zove? Se zove norovirus. Da se tako zove. To je taj zimski. Norovirus, ja mislim da nisam lupio. Čak da vidim. Znači, ja sam imao noćne more. Sanjao sam da mi mravi donose vodu, a ja kao pomalo uzimam po kap sa njihovih leđa i lickam i ne mogu nikako da utolim. Jeste. Sanjao sam da mi neko ono sipa jabu, litre hladnog jabukovog soka u grlo. Sanje, znači, imao sam... Znači, si bio te heavy hidrirao. Kako sam ja bio dehidrirao? Ja sam sanjao samo vodu, kažem ti, a kako mravi prolaze mimo vode, mene, mravi prolaze mimo mene i ja sa njihovih tela uzimam po jednu kap i ne mogu nikako da osetim ništa, razumeš? Hvala Bogu, ono nema mi dala te elektrolite koji su me malo spasili. Oni su me spasili. To je super, onaj izotonik što se kupi, ali sve moraš da li zutkaš. Znači, kako popla, tri gutlje odreš, ono i srš. Da, ne, sme, moram da kašik. A žedan si. A žedan si. Kašikaš, tečnost. Pa, kao, brate, znači, ono, baš je ono, ja sam juče vrlo grozan, ali large professionalism je juče kod mene preovladavao, pa sam tako I on my feet soldier. Motor je ozna, mene nikad ovako ne sastavio. I moram da priznam da ja sam ove godine bio dva puta tako bolestan, imao sam COVID, kakav nikad u životu nisam bio bolestan. I sada, znači ja sve preguram, brate, znači mene toliko da me sastavi, da ja ne mogu, ništa nisam mogao. Znači ti kad sam ja ono... Potpuno istrpio. Ništa, znači ne, apsolutno, kao krpa, čovjek krpa,
koji nije u stanju da, da pogleda na TV, kad mi je malo bilo bolje, upalio sam TV i ono što znaš, na, na čemu je bio, ono, ne, nisam prebazivao kanal. Nešto, da, daljinski ti je bio daleko. Da. Daljinski mi je bio ono, previše daleko. Da ovo je norovirus sada. Koji se još naziva i winter vomiting bug. To je norovirus, to je baš to. Po svim simptomima, onako školski primjer, što bi se reklo. Čuvi super dan, kažem ti, ovaj, naravno najljepše je bilo u Crnoj kući juče u šest, ali naši beogradski gosti, jako su bili slatki, ovaj, Dubravka i Ivan, koji su ovaj, bili uzmano kao, šta je ovo čoče, otkud ovoliko sveta, zašto su svi došli vrijeme, kako ovo? Zato što je ovo drug uvidek. Drug Tito je izdao direktivu, nemojte kasniti, zato što je zbog toga i toga. A i drugo, ja sam zamolio SNS da ranije pusti ljude s meeting i svi su stigli. Svi došli. Ne, ali stvarno je ovaj... Stvarno je bilo super, bilo je prepuno, bilo kako krcate puno Crna kuća, a ovaj, lepo, naš, ono, ja jako volim to. To je, ako bi po jednoj stvari zapamtili druga Igora Todorovića Zgroja, on je uveo to, počinjemo na vreme. Naravno. I boga mi, moram priznam, prva tri benda koje u koncertima koje on organizuo, jesu svirala malo pred ne masom zbog toga, ali onda je masi bilo žao da propušta bendove i počeli se dolaze na vreme. Nikad neću bi zaboraviti. I uveden je red. Drugi Igor Todorović Zgro, kada je došao iz daljekog Engleske i krenuo da nam priča kako znaš ti da Gorila Biskuit počinje u 8:00. Može tako. Da, da krivo. I može posle otići. Daj, ne moguće ne, to. Sledeći. Slap shot 8:30. Ko je došao? 8:45 Youth of Today i završen svirka, kraj svirke u, ne znam, ono. Gvozdena disciplina. 9:15 svi idu napoliko. Da, ne me zbavlja. Da, da, može i tako. Znači, dve stvari da vidim u životu. To je da počinju događaj na vreme i drugo da se ne puši u prostorijama u kojima se događaju. To je jako što je isto ovde pravilo bilo. Da, tako da je bilo apsolutno... Hoću kažem, bilo naš, uvek stvarno velika čast sa Dubravkom ovaj, praviti bilo kakav ono happening, ali juče su bili odlični oboje, znaš, ono bilo je super, to je spojeno. Ponjelik masa. Spojili smo, da, baš to je bilo, rekao, i znaš, kažem mi posle, treba ovako uvek praviti promocije, samo rock and roll, rekao, samo rock and roll, naravno, popnemo se na binu, i onda cepamo ništa, ono, ništa, plan, ništa, prazno, svi se, znamo se. Pa, naravno, i udri. Jedno veliko uzajemno poštovanje, iz toga možda ispadne samo super, tako da, ovaj, onako je jedna dobra opuštena atmosfera gdje smo se ono baš našo lepo ispričali. Mislim da svakom ko je bio da mu je bilo užasno i prodate su sve knjige što mi je jako važno. Sve knjige koje su ponude su išli po još ono kao one, u backup ovaj, gepek. Živio za jedno. Tako da jesam, jesam, ovaj, samo ti nisam poneo. Dobro. I jedino što kažem, jedini je ovaj, posebno mislim na jednu večericu, da se još malo izdržimo, ja sam odatle mora na produžim na sednicu gradske izborne komisije, što je ono, znači, ne vjerujem, nisu zakazali ono pre 10 uveče, ono pada kiša, ono, a meni se Kenja. A ono, znači, ono baš sam ono fazom kao borba za demokratiju je krvava i usrana. Znači, bi se govno na kiši. Bi se bar govno. Na da, rišu si se lepe večeri, tako da je... Da, napunio si baterije na trotinetu. Bukvalno. Ne. I onda, ono, kao jedan dođem kući, kao se spavim, zaspim i probudim se za sat vremena opet stomak, ne, ono, mori. I do, u tri, bilo je to jedno, 66 poseta WC-a, da bi negde oko tri noći u ovaj, me ono pustilo konačno da mogu da zaspem na leđima onako jadno. I bit će sledećeg trenutka je zvonio sat. I eto mene ovde. Da. I to je te neki moj život. Da, majko moja. Ono, baš je, a druga noć je isto bila horor. Onda je Nela uvatilo, pa smo se... A, znači, ceo, jako je to... Znači, ta dva dana su mi kao čisto zlo, znači ne mogu ti opišem, ono, tko će li proći više, samo da se da izvučemo. I sva sreća traje, ono, bukvalno, može ga izbrojati ono u minut, traje, ne znam, ono, 18 sat, 14 da. Sati. Da, 48. Da, 48 sati, ono, ali ono, to je taj pakao, pa onda malo dolaziš sebi. Winter vomit bug. I ti odjednom, znaš, ono, kao odjednom shvatiš, jebite, pa mogu i da izađem. A do pre pola sata si mislio da ne poći da se makneš iz kreveta. Da. Čudno je jako, ono, kako... Sekin može iz Negotina, mlađo si lizao mravu. Ove, lizao sam svako, kažem, slušao, samo da mi to vas je neko otrovo, da vas skloni pred izbore. Neko od vas dvojica. Neko nas dvojica otrovo obojicu, nije pazio. Da, evo ti. Ove, daj nam mlađu neke dobre dve pesme, onako što se sve, kaže. Mački ljudi. Ja sam još čudio mlađu sam samo, pa sam svaka posle čast. Svake, ovaj, posle svakog tog monologa sam cepao ovaj, po dve pesme. Neka si. I ovaj, evo neko ovdje pitao, kaže, mlađa Daško ima neki uređaj u kojem ima sve pesme na svetu, a mi kažemo šta hoćemo, a on nam nađe. Ma ne, na uređaj za Spotify. To je Deezer bio juče. Ne, vjerovatan čovjek. Ima Deezer. Napričamo emisiju s kojoj samo vi naručite pesme, mi ništa ne pričamo. Ja, ja su prvi naručio pesme, a ja onda vidim šta su poslali i kažem, e, ovo je dobro, ovo si meni sluša, pustit ću. Divan si. Poezija, Bog pa pesnici, zašto je tako?
jer Bog pesnicima daje evanđelije, te vesti. Pitis, pitis je tvorac, pesnik na grčko, pitis pesnik. Druže, grčki slabo. Sa, stvarno, hvala Bogu, sve je zdravo, pravo, da tera umo. Kako pa dobro. Ajde, sad mi da plaću, ti sam ti rekao, ti su da znaš informaciju. Alarm svakog radnog jutra sa Daškom i Mlađom. Slušali smo Beatsteaks, Milk and Honey, pre toga Bad Religion i I Won't Say Anything. I Won't Say Anything, odlične dve stvari. Nego, ima neki oni bendova mlađi iz domena, recimo, tako nekog klasičnog roka ili tako nekog, za koje su čak i neki punkiri, o kojima su čak i neki punkiri pozitivno izjasnili, a nikako da preslušaš da čuješ o čemu se to radi. Ili imaš tako neki primjer? Znaš, ako band za koji si čuo, ceo život nikad nisi čuo nijednu pesmu. Znaš koji je meni to primjer? Sad, oni Sensational RX Harvey band. A, brata, a znaš za sad istera. A znaš za taj band? Ne, njegov, ne znam, to brate, ti, Sensational RX Harvey band. Ma, kako, stalno kako ga navode. Pa nije uvek, čak i da se oni punkiri iz prve generacije govore kako su to slušali pre punka. Baš ga često navode u, u intervjuima, zato i znam za taj band. Da. I onda kao, uvek hoću gledati, da preslušam čemu se tu radi, meni je to taj band. Kao. I nikada čujem bar jednu stvar. Da? Jednu stvar, mislim da jedna pesma sa liste za 29 Times the Pain od Wild Heartsa. Recimo, koji je nabrao pa onda da čekaj, šta je bilo što nisam znao? Tu ima ime pa tu kasno, hard rockera nekih. Pa kasno sam, recimo, na letan Jason Scotchers nisam imao kad sam bio malo mlađi. Moram da, pa recimo, dobro da, ali to, dobili dosta dobro, kasnije, to je, kad je na letan... To je nakon punka band nastao, mislim, novi je band. Pa dobro, izo sam te... Ovo su ti neki, znaš, kao bendovi, šta se sluša, šta su punkiri slušali dok nije izmišli punk, kao znaš. Da, slušao sam sve, jebi ga sad. Da, taj, čak sam i moram da poslušam. Čak sam i Pink Floyd. Pa dobro, to, to, da, to ne mogući izmišli. A jebi ga, oni su odrasli na njih. Alo, ja sam i dugo izbjegavao. Uspešno. Oni se bre mogu izbjegavati, brate, svi smo čuli... Dobro. Čiča, čiča. Ja sam se dugo... Čiča, čiča, ja sam dugo izbjegavao. Aj, pa te Čongori slušao Pink Floyd. Ja sam bio izložen Floydima, daleko od toga da nisam. Da. Ali da uzem ja da stanem, da uzem cijelu ploču pa da pustim, dugo sam izbjegavao. Ove, are we gonna go to the past. Da, idemo u prošlost. Dogodilo se na današnji dan. Generalno, progresiva me najmanje zanima, a jako puno bendova. Recimo, ja ne volim ni albume Alice Coopera koji su toliko progresiva, a oni u tom periodu. Imaš gomilu, pa ima stvara. Gomilu tih... Ima dobrih, da je kod toga, da ja, ima tu svega dobro, ali do, onim pametni, ja nisam štigo. Pametnijim i progresivnijim, međutim, hard rock davežima je punk godio. Pa su onda čak posle pojave panka i oni malo se ono šutnuli u dupe, razumeš? A ovi ne sam ja uvek voleo, pa, T-Rex pa, vole uvek. Primer ti Alice Cooper toga. Znači, međusobno su uticali. Znači, Alice Cooper je ono što su punkiri slušali dok nije bilo panka. Yes, a onda je on poslušao punkire kad su se pojavili i dao sebi novi život. Mm-hmm. To je super. Mm-hmm. Ove, ja ću ti se pridružiti 1962. A ti danas, mladini, je, danas daleko, 14. decembar. Danas je 14. decembar. 1900, kad kažeš, kad ja kad pomislim, čovječe, ja sam... I dalje govorim 1900, kad... Da, ja sam, znaš, ono, kad pomislim da sam ja... A sad sam već, mi smo se, ja sad već duže živim u 21. veku nego u 20. Da, ajde, ali ne može, ono, 23 godine, jako. 23 godine živim u 21. veku, a 20 sam formativne živo. Godine su toliko jake. Ti ove, ti ove godine živiš jednako, znači sledeće godine ćeš duže živjeti u 21. veku nego što si živio u 20. A ja sam već duže u 21. veku, tako dobro. Da. Tako nevjerovatno, jevo, ti više od pola života živimo u 21. veku, ja. Pa da. Super. Ove, izvali mlađe, počni da lajkam. 14. decembar je, kažem ti, kad kažeš 1900... Krenješ. 1990 neka, kad kažeš, ja pomislim... Sada pre 30 godina. Da, jevo te, koliko je to bilo davno. Ja sad ono kad se setim, no, juče sam vidio neko je okačio nešto, Iceburn, ja se si pogledam koja ti setim se, čuče, mi smo njega gledali u, kad je sa Deda i Diaz u u Underground Life i Rokoteci. 91. razumeš, i 92. Pa majko moja, da li je to ono, da li je to moguće? A moguće, to je stvarno, to je prošli vek. Možeš komentarno kažeš, ej, pa ja njega pratim još od prošlog veka. Sve što mi radimo, radimo od prošlog veka. Prošlog veka, da. Znaš, mi sve što radimo u životu, sve, sve naše navike, sve te naše, što, sve što radimo, radimo, radimo od prošlog veka. Pesmu Hroničar veka. Hroničar veka. Hroničar veka. Kako se zove ta stvar? The Sidewinder Slip, što najte zove. Što ne mogu više. Od tih naših lupetanja sam zaboravio, ono, kako se šta izgovara. Udari, ja. Do kraja godine imaš 17 dana, gde ćeš za najluđu noć? A, za najluđu noć mislim sam dalje možda, ako mislim, vidi, nikad nisam krio i sad kažem otvoreno, no. Ja ću u, otići. Vidi, ne treba se prijaviti otvoreno. U Prokuplje. Da.
prokuplje, što da ne. Hoćeš da kad zagusti, da se niže spusti? Popijem prokupac. Da, kad zagusti, da se niže spusti, beže dok je sveže. Da, da. 557. Razoren zemljotres... Razoren zemljotres razorio i teško ostatio, oštetio Konstantinopolj. Zemljotres se sprečava eksploziju veliku. Razoriš ga. Ne, mogu da se... Požari napoju, se eksplozijom gasi. Da. Prekine se veza. Nestane kiselnika. Pa napravi se to kao plus, se prekine veza između ovog, između ove nafte koja stalno dolazi da da naš kao fore da se prekine. Zatrpa se. Pa da, da napraviš da. Varijantu da prekineš dovod do onog što se što je zapaljivo. Kako se zove, 1481. godina. Turski vojnici su posle duže opsade zauzeli Novi, a Hercegovina je ušla u sastav Osmanskog carstva. Znači Herceg Novi su zauzeli. Herceg Novi je zato što je ovaj kako se zove, pa da, Novi je Herceg Novi. Sto de Janissary. Herceg Novi iznosi naziv, po, dobio ime po Herceg Stefanu, koji je tamo stolovao, tako je. To su the Janissaries. The Janissaries. 1542. godina, šest dana stara Marija Stuart je nasledila presto Škotske. A 1782. braća Montgolfier su u Avignonu prvi Jozef izveli eksperiment sa balonom punjenim vrućim vazduhom, takozvano avignonsko ropstvo. Pobegli su odatle balonom. Šalim se. Da, čuveno. Šalim se, naravno, ali zaista jesu. Uz pomoć balona sa toplim vazduhom, Mongolf je Mongol je prdeo, a Fije, Fije je usmjeravao balon. To hvata u kesu. To hvata u kesu, on su bojete. Mongol i Fije. Mongol i Fije, dva brata rođena. Na zidu smrdi. Da, da. Ali i ko će, meni jako nervira što mi na kraju nećemo saznati ko je prvi balonđija, da li njih dvojica ili on je Pierre Blanchard. Prvi balonđija je Gari iz centra Novog Sada, koji je napravio veliko korito i od mreže pravi balone za decu, a roditelji bacio po plizni. Prvi balonđija Novog Sada. To je što me tiče pravi balonđija. Kako to divim, mogu bi ga gledati preko 15 sekundi. Ja isto. Jako je zanimljiv. Ukvo, ne dosadi mi nekada po 7 minut. Ma možeš, izdrži se. Dalje. 1819. Alabama je primljena u Uniju kao 22. američka država. Čuveni mađioničar Alabama. Danas je u pozorištu Bižu. 1822. znam. 1822. U Veroni, gde sam bio, završen kongres Svete alijanse, u kojem odlučeno... Ko nije bio u Veroni? O intervenciji protiv građanske revolucije u Španiji, pomoć Grčkoj i borbi za oslobođenje od Turske nije izglasana. Naravno, pomoć Grčkoj i borbi to zajevi, to nema veze. A pogušta ovo malo napretka koji se javio u Evropi, ne dajte ništa. Su Englezi svuda stojali, bre, iza svega i kočili, šta ti je, bre, neće nigde ništa. Juče gledam kod ove Spartije u War Against Humanity kao kako je zapravo počeo hladni rat. Hladni rat je zapravo počeo dok je trajao drugi svjetski rat. Prvo za početak hladnog rata se uzima britanska intervencija u Grčkoj. Pa da. Gde je ono kao Stalin prodao jeftino ove komuniste Grčke, bukvalno rekao neću se mešati. Jebote, nacionalni pokret za oslobođenje koji broje 90% boraca. Tamo nije našlo, tamo je bilo bukvalno 90-10, taj Elas je imao ove, kako se zove, 90% boraca i grčki četnici, ove jedice, oni su imali ovaj 10%, mislim. Tako bi prošlo. Su bili još isto prošli. Tako bi narodna oslobodačka borba prošla. Mislim, oni su velje otičevce, taj takozvani zaštitni bataljon koji je bio de facto u službi Nemaca i koji su manje više svi pristupili ovim grčkim četnicima na kraju rata, a naoružali su ih Englezi, plus su engleski, engleski zaista vojnici na terenu ubijali grčki partizani od 45-47. I onda ono koliko je to jebeno strašno, ali na kraju su uspredi da ih marginalizu, da ih sve rastore, da pošalju gomilu u egzil i samo ih i Jugoslavija primila. A ove ludaci, te KK i grčka komunistička partija, glupi kreteni, su i dalje ostali ovaj lojalni Staljinu, jebeno, koji ih je ono prodao. Ko budale, one dođu ovde, otvori Jugoslaviju, otvori makedonsku nacionalnu, primi 900.000, ona izbeglica. I ovi svi listom 48 stanu Staljina koji ih je prodao. No, to je spektakl. A to je dosta srpski ovako. To je baš spektakl. To je srpsko. Da, meni je to neverovatno. Prvo njima učinjena neviđena nepravda. Onda čovjek je baš prodao. Rekao, znaš kao ufuzono, Staljin se držao svog džentlmenskog dogovora s Churchillom gdje će prepusti ono, naš borce za slobodu da prepusti ovima da ih katastrofa. Kažem ti, jako je to zeznato. To se moglo desiti nama da je... Moglo je komotno. Da je, da. Ali viš, nevjerojatno, meni to potpuno, ja ne znam šta je, ja nemam pojma, ja bih tako volao sam čuo šta je to Tito rekao Staljinu kad je odleteo iz ono iz... Znaš da je ono, kad je svi sastig u Rumuniju, iz Rumunije odletao tamo da dogovori angažman Crvene armije. Šta je on rekao? Čime se on njemu toliko iskurčio? Da ovaj nije čak ni stavio Jugoslaviju neposredno u svoju zonu intervencije. Oni su podelili to ovako. Grčka i istočni Mediteran Englezima, Rumunija, Mađarska i Bugarska Rusima, Jugoslavija, vidjet ćemo šta će, oni su kao samice, ono,
Znaš, kao vidjećemo. Kao nije, ajde da kao ne stavimo ni pod vašu, ni pod našu šapu, vidjećemo. Imali smo sreće. Ne, naravno smo imali sreće, ali brate, ovaj nešto tamo, nečim je mora da ga, ako ništa drugo, da ga diverziju. A ne znam, možda je plesao sa njim. Nemam pojma, ali svakam u čast. U dupe da ga ljubimo za uvijek. Da, šta god je uradio svakam u čast. A ovaj, 1836. usvajanjem odluke prozeble konvencije na prozeble konvencije. Da, nezvanično je završen Tolidski rat između Ohaja i susjedne teritorije Michigan. Aha, kao Toledo War. Aha, Toledo War. A to šta je? Kako se promrzla konvencija? Aha, aha, prozebla prozebla konvencija. Prozebla konvencija. Ima bilo ladno, još dosta rata ljudi. Pa ko će u sred decembra ratovati tamo ladnu materinu? Zaledilo se jezero Michigan. Max Planck je objavio kvantnu teoriju. Prema kojoj energija radijacije potiče od nevidljivih delića kvanata i nije kontinuirana kako se ranije mislilo. Pa onda i Roland, što bi se rekla, fizika je sišla ispod atoma. Amundsen je postao prvi čovjek koji je stigao na južni pol. Da. Građani Danski su na referendum glasali da Danska zapadni nije bude prodata svemički državno 25 miliona dolara. Da, čak i nisu postali su Danski. 2016. Danski imala koloniju u Južnoj Americi. Pa 1918. u Velikoj Britaniji prvi put glasale žene. Mm-hmm. 1962. Bill Wyman prvi put nastopio sa Rolling Stonesima u Ricky Tick Clubu. U Windsoru u Engleskoj. Pa ne, pojma to je u periodu, 62. To ja mislim nisu imali ništa. Ništa od izdanja. Izvali su se Rolling Stones apostrof. Mm-hmm. Nisu imali G. Pa onda imamo 63. Mm-hmm. Dinah Washington, američka. A pevačica umrla u dobi 39. Queen of Blues su zvali u to vreme, a Beatles... Sigurno imala lagodan život. Da, mogu zamisliti, da je preživjela dove, bi dali baš će ovde. Ove, 63. Beatlesi Beatlesi nastupili u Wimbledon Palaju u Londonu za svoj Southern Area Fan Club. Kako je ovo cool. Oni su imali fan club po engleskoj izdeljen na North Area, East Area, West Area, South Area, Fan Club, 63. Ove, morali su da, slušao, pošto nisu mogli na obezbede drugčije koncert, Beatlesi su nastupili u kavezu, a bili su okruženi fanovima sa svih strana. Pa jebote, već 63. Kad bi ih pokidali. Pa jebote, pa sto. Onda je ovaj 67. gitarista Stones Brian Jones ono, odveden na frku u St. George Hospital u Londonu. U bolnicu, nakon što je kolaborirao. Dvije godine kasnije preminuo, tako? 69. Slušaj što je nalođe. 67. kaže, doktor je rekao da je uopšte premoren, a i da je kako se trebalo da se odmori nakon vađenja zuba, što nije uradio. A, vidiš, da to ima to kad dobro treba, nakon vađa zuba, čekaj, da. Mora, to je veliki stres, ono. Mm. 68. Marvin Gaye stigao prvi put na prvo mesto američke top liste singlova sa I Heard It Through the Grapevine. Mm-hmm, čuo sam kroz video. Marvin Gaye i njegov hit Homosexual Healing. I pet nedelja bio prvi na vrhu top liste. Mm-hmm. Ove, i to mu je bilo prvo ujedno i u ove, UK. Mm-hmm. Nastupio je Smokey Robinson i sa Gladys Knight and the Pips, znači to je gospodin Marvin Gaye, jedan od legendi Motown Records. Mm-hmm. 69. Možda kažeš Motown. E, slušao sam podcast Iggy Pop. Nije to podcast, to je ono što ide emisija na BBC Six. BBC Six, da. Radio emisija, znači Iggy Sunday Service, njega u gostima mu je Confidential se zove, Iggy Pop Confidential. E, to je zamenio Jarvis Cocker, kad Iggy više na jedno vreme nije mogao nešto, ne znam šta, pa ga je zamenio Jarvis Cocker sa Sunday Service, pa su onda nešto menjali, sad opet radi Iggy u gostima bio Tom Waits. Brate, ta prekaljenost, ta glasa. Ne znaš ko je. Ti si pokvario, ovaj kad krenem, ti si pokvario bas zvučnik. Žiju, ne možeš da izdržiš. I onda ovo je još više. Ovo ga spustiš niš. Dva čoveka, ono laju, razumeš. Bukvalno onaj ton, noć ne mora za tonce. Pre frajerski glas imaju jedan i drugi. Jedan ovako, drugi ovako. Ne, verovatno. Jackson 5 se prije pojavio. Ne, pričam da su pesme, da je jaja koje puštaju i da je super priča, poslušajte. To ide svake nedelje. Poslušajte, sad ću... Misije nedelje, imate na Six Playeru. Možete preslušati. Sad ću odmah link da turim na... Možete preko VPN-a napravite, pošto stavite neki, odabirate neki UK proxy i onda možete cepati u Six Player, to je jako dobro. Što to je radio koji ja jedini slušam kad su u engleskom, znaš, pogotovo u kujni upalim da mi svira, u mom engleskom stanu u Londonu. Da ga šerujem na community. Znači, ja u mom londonskom stanu samo to slušam. 69. Jackson 5 imali svoj first network television appearance. 69.
Mhm. Jebote, da. Michael Jackson. Pa nastupao 4 godine, 5 koliko je. Ed Sullivan show, pa da. Kojom godište? 60 pa ne, znam, pa može. Ma nije baš tako, oni su recimo bili 62. koje? Pa rekao 60. 60. Da. Ne, bi možda bio mlađi. On je bio Michael Jackson mali, mali dečak ono, u tom. No, on je bre imao 5 godina, 6 godina krenuo da peva. Dobro, dobro, onda to nije smetalo ocu bude veliki kreten. Kod naravno. 72. Born to Boogie, film Ringa Starr koji je ovaj režirao, ima premijeru u Londonu. To je concert movie, tu su Ringa Starr, Mark Bolan, Beatles i Apple Films label i to je concert movie, ja sam zabavno. Teško je dosta. Vratno, Bruce da. Springsteen rasprodao svoj prvi koncert, prodao 200 karata 73. Bravo. Brate, u Pinecrest Country klubu. Brate, odme 200. 200 karata, sva nije, brate, to mu je, ovaj kako se zove, imao on tu pre toga je svirao nikome i ničemu ono 10 godina, jebote, ono. On ima band Castile, pa posle toga Steel Mill, svirali da godimo utikač i verovatno ljudi baš nisu plaćali da ih gledaju. Ali ovo je kad mu kreće kao malo bolje u životu, tu da, tu već sledeći godin će da izda prvi album. 79. Na današnji dan Clash izdali svoj treći album Remek Delo London Calling. Nalazi se na 8. mesto Rolling Stoneove liste 500 najboljih albuma svih vremena. Koji je na prvom, ne znaš? Ja mislim da je na prvom mestu možda Revolver od Beatles, tako nešto Beatles u svakom slučaju. To je bilo 79. Pa je onda Whitney Houston stigla prvi put na prvo mesto top liste u Engleskoj sa Saving All My Love For You. Michael Jackson 91. Njegov osmi album Dangerous prodato 32 miliona kako se zove primjerak u tom trenutku na današnji dan bio je najprodavaniji album svih vremena. Sa albuma je skinuto čak 9 singlova, jebate. Dve godine je on crpeo singlova s tog albuma. Da vidimo što još imamo. Imamo recimo, pazi ovo, 1999. Sir Paul McCartney se pojavio u Cavern Clubu u Liverpoolu tajno jednog popodneva pred 300 ljudi. Pridružili su mu se David Gilmour, onda bubnjar iz Deep Purple Ian Pace, Pete Wingfield na klavijaturi i Mick Green iz Johnny Kid and the Pirates na gitari. To je, rekao je, Paul McCartney zvao se Living the 20th Century, održao je svoj posljednji nastup u 20. veku. Tajno, su posljedno su od stvari biti sa i ovo. Dobro, dobro. To je trebalo biti. To je bio prvi live webcast. BBC Radio tu je prenosio i 99. je bio prvi koncert koji je prenošen kao webcast. Odlično. 90. malo da se vratimo i na ružne stvari iz tog perioda. 1998. u oraženom napadu maskiranih osoba na kafiću centru Peći na Kosovu ubijeno 6 mladića srpske nacionalnosti. To je, to je napad na kafić Panda, je li tako? Je li to bilo to je, tako je. Da, e pa, znamo da iza toga napada stoji ovi, kako se zove. To je nešto što čak i sam Vučić rekao u momentima kad mu je trebalo da malo razbije nacionalističku mitomaniju i svetinju kosovskog ratovanja. To je Vučić u jednom trenutku posegao za time, rekao i naravno ostaje nedorečen jer se ujao za jezik u jednom trenutku, ali je ostalo zabeleženo da... Da gospodin zna šta se tamo desilo da neće da nam kaže. Da, što je da. Za mene kriminalno delo i treba je u zatvor. A za to. To je, da li za toga stoji jedinica za specijalne operacije? Apsolutno da li stoji, to, naravno da, apsolutno da, stoji, samo što ne možemo dokaći. I ne može niko da dokaže da je zapravo to bio, to je bio jedan onako najjezivih činova naše tajne službe. To je bila prava pravcijata false flag operacija da se dodatno raspiri nacionalizam i podstakne delovanje srpskih policijskih, parapolicijskih, vojnih i paravojnih formacija protiv Albanaca na Kosovu, uglavnom protiv civila. 2019. Sir Rod Stewart postao je najstariji muški solo umetnik da dospe na prvo mesto albumski top liste u Engleskoj. Sa You're in My Heart otišao je na prvo mesto, u tom trenutku imao je 74 godine i 11 meseci. Pre toga je taj rekord držao američki pevač Paul Simon, Garfunkel. Na albumsko, verovatno da. Moguće da je recimo neki tako Tony Bennett ili neki Engelbert Humperdinck bio ono starija, ali verovatno sa singlovima. 2004. pušten je u saobraćaj Viadukt Mio na 343 metara, najviši most za vozila na svetu, koji premošćava reku Tarn kod mesta Mio. Nemam pojma, sad ćemo vidjeti. To mora biti neka Bolivija. Francuska. Stvarno? Mhm. Ja bih rekao da mi piče Averon.
Onda, da dekviz, ja bih rekao, da bih rekao da u Južnoj Americi. Te, otkud ima para, otkud ima para da naprave u Južnoj Americi? Ima i treba. Visok 340. Ako Amerikancima treba neke sirovine da odnesu odatle, ovaj napravići. Neće napraviti. Bez problema. Kako lepo izgleda, majko. Ovi što, znaš, ovi što crpe sirovine su spremni da naprave put za to. Za tako nešto. Nije to da bi deca išlo u školu. Ja imaš avion, tako da. A dobro. Sirovine. Možda moraš. I sirovine i finije ljude. 2008. Irački novinar, Gađa cipelom. Da, prečika George Busha. Shoes not bombs. I 2012. 28 osoba ubijeno u pucnjavi u osnovnoj školi u mestu Newtown u Američkoj saveznoj državi Connecticut i dalje. Čekaj. Koja je? 2012. 28 osoba ubijeno je. To mi su mnogo za osnovu školu. Da. Jezivo bre, ono šta ti vidi. I sad gledam, ono negde iskočilo mi na... Sada srpsku verziju na RA, kako smiješno. Kako to jadno, bože, internet, ono šta se... Šta se srpsko je zina, ja se zoveš i Srbija, jebate. Ne, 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 kao post, kao neke dve krampače iz SNS-a su skačile na, na Instagram, kako one kao došli se da podrže, kao vlasnike oružja u Srbiji, koji su na udaru i kritici, ovaj, kao javnosti, posle, kao nepravedno, nepravedno su ovih, bukvalno ne, zato što ono kao posljednje veliko sranje i veliko zlo počinje u Srbiji, počinje ono to kao legalnim vlasničkim oružjem, gde je ono, gde je legalni vlasnik baš pokazao kako se pravilno ovaj hendluje oružje, pa smo zato to i dobili. Angelica Upstairs i Woman in the Sky. Sači... Ovo moguće, da li znate da je prvo emitovanje MTV je datumski bliže Pearl Harboru nego današnjim danom. MTV je počeo, mislim, 80 i 80 i ovaj, prve, druge. Tako nešto, prve, druge. 80. čak. Nije, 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 sigurno bilo, bili su nekim nešto, nešto, 80. bi su bile. Da, pa moguće. A koliko bio? Pa mislim da je tačno, zori isto. Onda je bilo, to je bilo 40 godina posle Pearl Harbora. A od tad je prošlo 42 godine. Ujebu ti stvarno, ima li ovo strašno? Ali ovo strašno. 41. bio Pearl Harbor, ovo bilo da 41 godinu. Plus, kod godina, od tad je prošlo. Koliko godina prošlo? Rat u Hrvatskoj. Da, rat u Hrvatskoj je završen 95. Da. Mislim, Daytonom su kao završeni svi ratovi. Daytonom su završeni i bosanski i svi ratovi i posle što je kao reintegracija područja u novo nastale države. A ovaj, da, onda su dali malo, dali su Milošiću malo da se odmore, se presabere da može krene Kosovo da mrcva. Ovaj, da, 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 bravo za Upstarce, slušao sam Jelika Upstarce. E, sad je pre dve godine si tamo meni se napustio. Da, da, tako vidio neki, sam, vidio sam. Tako neki dan, bilo 10. Da, pustio, mislim da bio 10. decembar. Nešto ovih dana pre dve godine, stvarno ljudi na ono. Juče sam pročitao to. Tako fali taj čovjek danas. Ovaj drugari, vaši slušalici i Željki je danas rođendan. Može jedna porno lala čestitka. Pa porno ako dođe kasnije, za sad možemo mi da čestitamo, ako porno lala nađe, draga Željka, srećan ti rođendan. Srećan rođendan, Željka. Velika porasla. Tako je. Drži se samo, uvek budi svoja, delo iz sebe. I u većita opozicija, prvenstveno majka. Tako je. Našao sam opisi, opisi na Twitteru. Pre svega mama jednog, pa neko ime, obično da, sina. Onda ovaj kako se zove, uvek svoja većita opozicija. Ne uklapam se, kraljica. Ne uklapam se u šeme i uvek svoja. Uvek svoja, da. E, ne bi tako nikad. I nekad ti ovaj to neka ti najveći problem bude kad te pitaju koja je tvoj najveći mana, kaži iskrenost. Previše sam iskren. Previše sam iskren. To ti naše želje iz rođenja. Ovaj ja sam uvijek pevala Kornjača veka kod Hroničar veka. Kornjača veka i cijelo moje društvo as well. I danas tu pesmu od Arijem puštamo na žurkama i bude dranje Kornjača veka. Ovaj pustite Hammer song od Alex Harvey Sensation, Alex Harvey Band. To je stvarčina. Evo ima starih fanova kod Hammer song. Pa da. Lažite u džinglu, kažete svakog radnog jutra, da se ispravi u svakog nama radnog jutra, a ne mi sirotinja da čekamo petkom. Znači mi čeljim tweet da prihvata da se bije sa Mišom Vacićem, kakav cripple fight. Ono. Ko prihvata? Da. Ko prihvata da se bije sa Mišom Vacićem? Čeda, a ne ljudska beda. Ono, a joj, tuga, gari, ono, tuga. Mani me to. Otkriće se čovek koji je stožer mintisanja svako jutro sam ja, u potpisu Đorđe David. možda su svoje jutro usrani, ali su bar džinglovi sve bolni, jebem ti evangeliju Božiju, dobro jutro, drugarici, drugovi. ludali pozitivno, to je dodajte, molim. ludali pozitivno. Da smo se boravili. Super što ste povećali play dugme, play dugme, pozdrav iz Finske. Pozitivno luda. Kaže, jesi gledao 30 Coins? Ako jesi ili neko od vas koliko slušanstva gledao 30 Coins na skali od 1 do vrištim, kao devojčica, koliko je strašno? Nije, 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 nije,
Ja sam pogledao, kao i svega kod horora, gledao sam prvih, recimo, tri epizode. Nisam mogao dalje da teram. Mislim, super su to Španci osmislili, sve to ima, zanimljivo je, taj sveštenik koji, mislim, odlično. Pogledajte, možda, možda se, da nekako sad mi on odlučujemo. Poslušajte, pogledajte i vi malo, dajte oduška sebi, možda se dopadne. Meni je onako, meni zla nije loša i bila, ali me nije toliko zaokupila da bi je dalje gledao, ali nije loša. Ako niste čitali komentare ispod slika Jovana Jeremića na novog dečka na Instagramu, ne znate šta propuštate. Znamo šta propuštamo i ovaj nastavit ćemo da propuštamo. Ja nisam vidio. Slučajno. Ko je novi dečko? Nekim suludim bolje život kombinacijama znam tog, kao, znam tu priču. Znaš, ono, znaš kako, znam, znaš, preko dve osobe da, znam, ne znam tu celu stvar izbliza. Dobro, da živimo u maloj zemlji. Pa, mala zemlja. Ali kažem, da, dovoljno da radiš za firmu. Kako ja ne znam. Znaš, osoba radi za firmu novog dečka, pa je, ono, se našla na, na svadbi, ono, svadbu, ja sam mislio, sa ovom ludačom, ono. Ja sam mislio da je, ono, siromašni pastir sa, ono, u ovoj, ne, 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 iz centra neki vlasnik neke, ono, pekarske industrije, u pitanju. Ove, mlađe, šta si mi danas lepo od rođendana, gde ćeš da me vodiš? A, pa ja sam mislio da naše našu rođendansku turneju kroz istoriju krenemo sa rođendanom Karla Renera, austrijskog političara i pravnika, pravio je žurke neviđene 1870-ih pa nadalje. Znači kaže da je početkom novog stoleća, ovaj, početkom 20. veka su najbolje žurke bile u Renerovoj gajbi, ne znam da li znaš. Istina. 1825. Paul Elier, francuski pesnik, pa Kurt von Schuschnigg, austrijski političar. Ne može svaki Schuschnigg ovde da mi bude političar i da mi priča, znaš? Da ne može svaki Schuschnigg. Ne svaki Schuschnigg. Ovo je Schuschnigg, u stvari Schuschnigg, 100%. Mm-hmm. Verovatno ima ovaj neke veze. Verovatno. Ja. O, jedan moj omiljeni glumac. Schuschnigg, matri. Ju, znači, ono kad ga vidim, ovi... Peta njegov, Žušlik, ovo je čovjek šegan, je to faca. Faca je. Kako se zadržava proliv jedba? Kao šta ješ? Evo, usuću se. Žušlik, imam facu, kada je ono zaišao za, za te izadnje kože dok ima 19 godina. Pa da, malo. Ja se ne, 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 zategnuto. Pro, jako se sam je zategnuto. Ne da proliv napolje, to je. Da, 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 jeste, jeste. 1920. A i Žušlik, Žušlik izgleda kao neko kožno boljenje, zvuči, mislim, tako ono. Izašao mi ovde... Prezategnuti samo. Izašao mi ovde Žušlik neki je, mislim. Prezategnuti, ima kožu bro manju 5 brojeva. Da, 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 pa kao da je ko, pug. Kao da je tanja koža u odnosu na ono. A dobar je glumac. Pa, dobar sajko glumac. Da, dobro, dobro je da igra sa kozu, mislim, ono. Da je on igra dobro, da igra onog seljaka u korenima, kad na kraju uđe u zakoljenog lika. Znaš kako je jezivije, mislim, nema to šta da priča. Sigurno. 100%. 1920. Znaš kako kad mene malo podsjeća, mislim, koga? Ja, kako, ja, kad, znaš kad prešli neke klasifikacije ljudi u glavi, ja to koje nemaju nikakve veze. Ja to apsolutno, ajde, bože, mi uvijek on, super čujem kako, pa, to, kako to drugi rade. On mi je ko vlada iz ove, ove kako se zove, metle bez drške. Pa mogu bi, da, Beštić, razumijem. Kao Beštić, kog su ono dehidrirali. Pa da, kao neki... Beštić, kao mošt Beštić. Beštić dve godine posle smrti. Be, Beštić. Kad bi ga otkupali, recimo. Recimo, Beštić na Hilandaru je. Ne, ne, da, znaš, Beštić, Beštić u stanju mošt, mošti, moštiranja. Da, kad ima... mu kost prerasta u mošt. Da, ovo izgleda kod vreme posti. Da, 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 eto, to je, to je. Da, da, da. Ja ti se pridružujem 38. kad se rodio gospodin Gary Asher. 1920. Boško Pakovljević Pinki, učesnik narodnooslobodilačke borbe i narodni heroj Jugoslavije. Ozbiljna njuška. Pročitajte Pinki u biografiju, ja, to je action jako, movie. Jako to, zanimljivo. To je akcija čista. Preminuo od 1942. Poginuo. Poginuo, da. Štiteći odstupnicu u svom narodu u Sremskom selu. Mhm. 1922. Nikolaj Genadijević Basov, sovjetski fizičar, dobitnik Nobelove nagrade za fiziku 64. Pa Rač Kapur, indijski glumac. E, 34. rođena je Ružica Sokić, yes, jugoslovenska glumica. Ružica Sokić, jedna od boljih domaćih glumica. Da. Definitivno. Čak moram priznati da mi je jako dobra u Puno mesecu na Beogradu. Juu, odlično je. Odlično. Sranje film, odlično ona. Dobra mi je kao Lujka u Leptirovom oblaku, što radi u prodavnici, dobra je naravno kao Žuta, najčuvenija njena uloga. Inače, jedna onako ozbiljna facetina. Ove, ali voliš i kao Sidu, ove, kako se u tesne koži. Voli me. Naravno. 38. Gary Asher radio sa Birdsima i sa Beach Boysima, pisao im pesme, umro 90. rođen 38. 1942. Kod, smo kod rođendana muzičara. Rođen Dick Wagner koji je svirao sa Alice Cooperom, Kissom i Aerosmithom. O, rođen je Drago Mlinarak. Yeah! Drago, i tako prolaze dani na zemlji što su mi dani.
I tako, Drago Mlinarac, inače najpoznatiji po grubi 220 i pesmi Osmijeh, sad ćemo da je pustimo. Nemoj pustiti nešto drugo. Dva puta ćemo spremio sam nešto bolje ovde. Za sada ovde? Sa Crne Greglera, da, nešto dobro, novo. Jebote. Onda, ovaj, 43. Frank Allen i Sir Charles napisao hit Needles and Pins. Bolje sam ti kažem da je pesma Osmijeh grupe 220 zapravo idealna pesma za našu verziju. Za našu verziju Radio Remix. Tako je, Radio Remix. U posle ovoga, tamo ćeš dobiti isto. Može, može. Pošto ovo što jedan da pustim je čak 4 minuta. Može. Pa onda, tu su i rođena Jane Birkin, čuvena, kako se zove, partnerka od Serge Gainsbourg, sa njihovim čuvenim hitom Žete. Žete. Ja najviše volim kada Žete. 46. koja se ševo. Ševa kad izvodiš Žete u noćnoj mori, to je ipak nešto najbolje. Da, da, da. Jackie McAuley iz irskog benda Them, što je bio prvi band, čiji je mlađe opet pitanje. Grupa Them je bilo od ovog... Jimmy Van Morrison. Da, Van Morrison. Van Morrison. Uvijek zaboravim. Da, Cliff Williams, rođen 49. godine, gospodin od irskog benda. Cliff Williams iz benda AC/DC Bass GM. Da, čuveni bass. Peter Stacey, poznati kao Spider Stacey iz Pokesa, koji je napisao gomilu pesama, a i pevao je, kako se zove, kad je ispao gospodin Shane McGowan. Kad je Shane bio malo. Pa onda Mike Scott iz Waterboysa, 58. godište. Kaže mi, koji pevač iz Waterboysa, gde je posle nastavio da peva? Waterboysa? Da. Pa to je vač, Mike Scott. A gde je posle pevao? Mislim da je samo solo posle. Ne, gde je? Nemam pojma. Ali dobro. Mislim da solo je znači. Zvučala je kada sam. Pa bolje njih onako ih slušam, imam jedan album. Onda rođa Beth Orton, 70. godine, pa je, to su svi za koje sam čuo. Da. Imaš smrti nekih? Sad ćemo pogledati, vrijeme smrći. A ajde pa ćeš me da dići crni regler. Što se tiče preminuća, inače danas je rođeni Svetlana Bojković, pa tako da je pozdravim Svetlanu Bojković i Aljoša Asanović fudbaler i tako dalje. A preminuća na današnji dan kreću od ovako. Napustio nas je George Washington na današnji dan. George Washington. Koji je najčešće bio u mom novčaniku što se tiče monete američke dolara. Ako bi dobio dolar, dobio bi taj. Pa uvijek je bio Washington. Onda Andrej Saharov, ruski nuklearni fizičar. Zatim Miodrag Jovanović, futbaler. Peter O'Toole nas je napustio 2013. Lawrence od Arabije. Irski glumac, Lawrence od Arabije. Čovek je po kome je Magnus nacrtao Alana Forda. Po njegovom liku je Magnus nacrtao Alana Forda. Ana Karina, dansko-francuska glumica, voditeljka, scenaristkinja i pevačica. I to je to što se tiče poznatih preminuća. Pazi, ovo novi projekat, hardcore all-star supergrupa. Ekipa iz Hoću, Neću i Gimnastiksa. Opa, Gimnastici iz Rume. Gimnastici iz Rume, Hoću, Neću, legende kraljevačkog anarhova. Su se udružili sa našim drugarom Darkom Perićem na vokalu. I snimili stvar na Išli na tvrdo. Projekat se zove Tri koraka u prazno, pa nam pusti crni regler, nam digni mlade. Slušamo. Odlično. Tri koraka u prazno, ljudi, ovo meni takav bio flashback, ovo kao da sam s kasete pustio. Jeste, jeste. Kao da sam čuo glas ovog iz Hoću neću, taj kraljevački naglasak, ono sećaš se da po 90. Gimnastik sa ono zvuk gitare basa, pevanje kraljevo anarho, Darko dobro reži i ono sve ono jako mi je. Dobre, jaka i draga pesma. Dobre. Ovo, još nijemo kako se vreme čeka, mođe. Kako nećemo, prijatelji moji, ja sam nisam mogu pisao sve vreme u pesmi, pa nisam stigao da na pertlamu ovde, da vidimo imali kakve mikroklime za nas ovde, a ima dalje. Prijatelju moj, izgleda sneg još uvijek neće biti, ali kiše hoće. Ja nikad u životu, do sad još nisam slušao ovakve oprečne vremenske prognoze. Svaki dan biće jako ladno, snežna nova godina, sledeća nova godina 15 stepeni, ono, biće snega, neće biti snega. Izde meteo, žuti, naranđasti, ali gledam kogo vidim na ovoj weather channel. Si meteo žuti, jesi? A meteo, naranđasti, a meteo sam naranđasti alarm i vidim da, mislim, nas ne čeka nikakav minus. Atmosferika, pa da
ne bude žuti. A, to ste mi pa bolje bi nešto, pa ne, pa samo mislim ja ovde vidim za sledeću nedelju 11 12 stepeni, tako da ono nešto te snežne nove godine slatko. Pa boga mi seksi su temperature 7 8. Dakle šta god mi ideč kažemo, vi možete da kažete. Imate 7 8 7 8, pa to traje sve do Loznice gde je 9 iskočilo mi Fahrete Jakić u krevet ili ti Prijovićka u krevet, pošto sada. Da, to je sad novo. To je sad novo mačkica. O kojoj svi pričaju. To je vrhovno božanstvo sad, to je ono kao... Ja bih kad viš kad oni fotografije pre i posle, Prijevićka dok je bila siromašna i Prijevićka sad. Da, da. Majko moja, ono, znači... Ja volim kada ljudi, ono, napreduju. Kad napreduju, pa i to mi je lepo za vidjeti. Da. Mislim, znaš, ono kao, od nemanja indoor plaminga do ono do jedanja dijamanata, lepo je. Da, da, ne u redu je. A Prijevićka ima konsenzus, to je sad novo, u 21. veku nema više, znaš, to su mi mlađi, mi mučimo te naše traume iz 20. veka, to tipa, da, da su narodnjaci, seljačeni, to su ne, sad je to najurbanije nešto moguće, sad kad ne voliš, to odmah te optuže, nisi narod, šta više, znaš, ne, mi smo recimo... Znali, a nek me optuži, žakjuzmi. Žakjuzmi, to je žakjuzmi. Zavljeg ćemo smrziti pička o materina seljačka. Pa da, oj, kako se zove, idemo brate na narodnjaka, ne idem na narodnjaka. Ne idemo, ja nisam tako kulkovi. Idemo samo na tamburice, i ima jedan splave, ja sad ću ga iz podmornice potopiti. Ja sam ponosan na svoje, ovaj, kako se zove, 20. vekovno poreklo. Pa nije, nego Gari, ne mogu ja sad da glomim da volim jebote one narodnjake, ne volim brate, nisam nikad voleo, ne rad, ne vidim da ništa me ne radi, jebi, šta da vam kažem. Voleo bi da kad čujem ono, dotakao sam dno života, da me to ono, da me to pogađa, ali me jebi ga. Ne, ima, znaš kako ima dobrih mentalnih akrobacija na internetu, tipa ono kako si to feminiski ako ne voliš narodnjačke pesme o gaženju. Ja kad vama reku, znaš, ima to, sad, Aleksandar Prijević isto stunning and brave, znaš. Da, to je strong independent woman. Dobro, ono je bukvalno najgore perpetuiranje patriarhata koje postoji, ono najgore uklapanje u patriarhalnu ono kulturni model, to je sad strašno, ovaj, strašno progresivno. Pa da, isto čudo. Da, isto ekipi koja je Marina Tucković najveća pesnikinja, ono isto. Verovatno. Isto ono, lirska vesnica, ono, ženskog oslobođenja, usreću se. Da, ovi kako se zove Požega 8 kre, pa toliko i Kraljevo i Eurokremansko proročanstvo nam kao govori da ćemo ovaj, u Kuršumli imati danas 10, maksimum oh, yeah. Šani 10, Leskovac 9, Zaječar 5, Dimitrovgrad 6, Vranje 4. A što se tiče ovaj budućnosti, samo da vidim da li imam šansu. Zajebamo Prijevićku za fotku kad je bila siromašna, a mi samo tu fotku imamo. Ne, našu takvu fotku nećete vidjeti. Mi smo ono od početka do kraja života. Mi nikad nismo napravili. Ja nisam to. Ne, meni je drago. To je stvar za koju sigurno mogu da kažem da mi je drago. Jedina stvar koja je meni dobra kod tih narodnjačkih success storija je ta da je neko se izdigao iz bezda. Ja sam, izvinjam se, ja sam to rekao fenomenološki. Ne, hoću da kažem, to je jedino što je apsolutno i ne, apsolutno. Pa isto tako izgleda i Rada, kako se zove. Rada Manojlović. Rada Manojlović, kad više slike, sve to. Maja Berević je možda najgore zakrčena, ono, neugledčina, ali i ona je uspela. Ali čak i nije to ni važno. Ali je ovaj... Ne, no ne bunimo se ošte proti toga. To jebi ga treba i svako treba da ulazi ne, ako postoji, sebe, ako postoji jedan, želi. Ako postoji jedan aspekt te, tako tih, to je taj, da se neko izdigo iz bede, to je svaka čast. I to je ali oni mi nemoj tražiti aspekte koje ono, nesumnjivo ne postoje u tome. Nemoj tražiti mojte društvenu progresivu u narodnjaštini. Mislim, nemojte me zajebavati, nemojte me praviti budalom, baš stvarno. Tako je. Na kraju kraja, brate, ne zanima me i to je to, ajde materin, uživajte i super, ali, znaš, kao se, iskreno ti kažem, meni je drago, mislim, drago mi je da ono kao, ne mogu sad kažem, pošto uopšte ne, čudno mi je samo ta činjenica da neko, drago mi je da neko u Srbiji napuni pet puta za redom nešto u Zagrebu. Razumeš šta ćeš kažem, jugoslovenski mi je. Eto, samo u tom smislu mi je ovaj, to fenomen zbog čega mi je nešto drago. Ali je bi ga stvarno, ta muzika je kažem, golo, sve je to u redu, ali nemojte sad mi obrćate pun krug, pa da ono da. Kao, naš, dobijemo sad kritiku što ne volimo to otprilike. Da. Ajde, mi raš odjebiti. Mi smo ove... stari bumeri, jevi ga Daške mlađe, tako da. Da, tako je. Nećete od nas to dobiti. 9, 6, 4, 5, 8 mislim to su temperature, danas i sutra će biti šrki, a onda subota, nedelja, ponedeljak će čak i biti sunčanih intervala, ali tu temperature oko 4-5 stepeni. Kako se čeka vreme za izbore da vidimo? Lepo, baš 8 stepeni u nedelju. Ali, izvinjam se, 5 stepeni u nedelju. Bolje je, znaš da se kroz istoriju pokazalo loše vreme bolje za izlaznost. Je li tako? O, ti kišni izbori uvijek bili s najvećim izlazošćima. Pa, vidjet ćemo sad. Malo valjda ja imam pravo da u svoje slobodno vrijeme radim što me volja. Alarm sa Mlađom i Daškom. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program.
Pitra koleginicu kako izgleda Aleksandar Privić, on kaže pa pogledaj na internetu, ja kažem ne, neću, ne znam, neću, ne mogu. Dobro, znaš kako izgleda cjeca, znam, tako nekako. Pa da. Mlada cjeca. Šta mi kurac mi drago, nije mi drago se neko bogati na taj način, pa što ti nije drago se, to je pošteno. Mislim, ne vidim šta, šta bi ono kao, nek se nosi pičke materine. Ove, kako se zove? Pa ne, ne, John, ne, meni je to pošteno. Šta, nije ti ono uzelo, kao niti ono nije državni projekat, za razliku od nekih razli, tako. Mislim, ne možemo baš da kažemo da je možemo vidjeti, ne, ja ne pratim baš nešto u posljednje vrijeme javni servis, ali nije nešto naško, to je meni potpuno legitimno. Mislim, hoću samo kažem, ja to ne moram da volim, to je nešto što je po meni potpuno, kažem, kad me pitaš zašto ne volim, znam i da ti objasnim, ali da, ne mislim da ste pesmi dobro, ne mislim da bilo što što radi, ali nemam problem da se ono toga obogati. Mislim, bukvalno nikom ne izbija pare iz džepa. Pa neko neka vrsta Brenjine naslednice. Ako ne, ali je stvarno, ne, Brenja je bila više države, Brenja je bila nacionalna, mogu ti reći da Brenja imala više logistike od onog, od ondašnjeg društva, pa čak i sistema. Ova je malo više ono, samonikla jebika. Mislim, nije baš da je ono, neću se da kažem stigla iz Blata, imala, naravno, kad, ona imala Brenu kao podršku. Ali je, ali, mislim, samo onikla je jebiga. Mislim, nemam ništa protiv, ni protiv njenog bogatstva, ni baš me briga. Samo jednostavno kao, no, kažem, no, kažem, pa kojim, ne dotiče da su ošte kažem tačno koji deo njenog, ono, koji aspekt njenog fenomena, Prijović je meni odvratan, razumeš? Pa meni ne, nije materijalno. Taj moment ubrizgavanje nečega što nema u tome. Je, sve krenule iz urbane zajednice, onime što bi rekla Vendi, što bi rekla Saška Karan, nešto kao feralci sa Thompsonom, zajebancija, zajebancija, pa postalo mainstream. Birali ste govno, dajte se govno, fuj, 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 svi znamo kako idu to dalje. Ove, jer kad je sisa to, onda je legit. Ove, pa kaže, na kiosku kod futoške pjece ogrev natice Meridian Bet, jebi ga da narodu bude pri ruci, uplatno mesko na kiosku, do, a uskoro i u mikromarketima. Pristup kladionici se mora omogućiti svakom Srbinu od rođenja do smrti, na, ne sme da prođe 150 metara ove, naselja bilo koje vrste da nemaš uplatno mesto za kladionicu. A može se kladiš sa prodavačicom, aj se kladimo jer nećemo će da platiš. E, majke, to kao oni, kako se zove u legi, ne promočuju ih, onaka misle, kao moram, vezat ćemo im ruke, vrezat ćemo im ruke i noge i ostavit ćemo ih ne znam gdje da ne mogu više, onda se klade na koga će presladiti muva. Zato što su ovisnici u kocki. Ne mogu. Ove, idemo sad lagano mladine. Pa mislim ulazimo što se kaže završnu fazu danas je. Ja sutra predizborne šutnje. Nemamo novine, znaš. Mi nemamo daši novine. Pa znači ćemo sve što imamo dovoljno materijala. Nisu stigle zbog kiše, ne znam. Imamo dovoljno materijala, nisu juče doneli ovih iz SNS-a koji su dolazili. Ne znam zašto, da, verovatno zato. A šta će nama novine? Ove, kaže... Molim vas, Brenja vrckala i pred generalom Nikolom Ljubičićem. A i ova vrckala gde treba, naravno, sve to redu. Ako ću kažem da je ono, kažem, nema ništa protiv njenog bogatstva i poznatosti, apsolutno. Kaže, koliko ja mrzim Dorovnjake, govori situacija da sam celu svadbu neke sestre provela u kafiću pored cijela familija primila Rafal, ja ne mogu da se odjebe s Dorovnjacima i baš me briga. Tako ja, jesam staromodna i bumerka. Tako je. Sad smo baš pustili mlađe dok smo slušali, evo razmišljamo kao sledeće godine velika co-headlining turneja po Americi Bad Religion i Social Distortion. I onda kaže sebi, kao, to će biti 20-30 ono kao ozbiljno rasprati koncert onako o srednje velikim halama da. Za 1000, 2, 3, 5 ljudi. Hiljada. Ove, i ko naš, ej, dobro je, situacija takva da ćemo moći do kraja života da provedemo u našem muzičko-kulturološkom mehuru život, a TikTok nek preuzima i nek preuzme šta hoće, mi s tim nemamo ništa. No, ma šta ime, vidi, ne mi do kraja mog biološkog života ću moći da uzmem ono što volim. Zašto misliš da se tu nešto gasi u tom smislu? Ne, ne, gasi se, apsolutno se gasi, ne vodim iluzije. Ali se gasi mi ja, tako da sve u redu. Po šta, ide se to, dobit će neki drugi oblik, mislim. To ti kažem, u obliku u kojem ga ja volim, u kojem meni znači, bit će ga do kraja mog života. I u tom smislu to nije nešto što sad kao, nije to sad ono voda i vazduh, pa da moramo da se postaramo. To je stvar ukusa. Ako se to što mi volimo ne sviđa, to će prirodno nestati, ali bit će za nas, hoće kažem ono, bit će za nas do kraja naših života, što mi je nekako zapravo jedino važno. Nešto nam datumi dobro idu od ruke za planiranje odmora ove godine, to je sledeće godine. Ove, bit će do kraja naših jebenih života, reče 80-godišnji milijarder, kresnu svoju jahtu, sipa malo adrenohroma u napitak od levičarskih suza. Hvala za osmeh. Daško, bit će dobre muzike do kraja mog života mlađe, ma bit će duže od tih 5 godina. Kaže, ne možete mu ubediti da Daško i mlađa Merzija nije bolja od originala ove pesme, još da se Daško nije zajebavo, mogli ste snimiti svoju singlicu. Da, otkriveni javljači o bombama. E, ajmo da, malo o tome. Znači, meni to toliko dobro što je uče bila glavna vest. Ljudi, znaš, oni svi silni mimovi da se onda kao priča. Šta nam to radiš? Mm-hmm.
Jimi Hendrix live, posljednji koncert u Švedskoj 69. Povraća sebi u Stockholm. Live in Stockholm, sve određeno, pa sam teo da vidim. Guši se na sobstvenu provličku u trećoj pesmi. Sada ti kažem, ja sam čovjek rock'n'rolla, ti znaš. Znam, ti sam čuo, čuo te li zvuk motora, ti si dete rock'n'rolla. Ja sam dete rock'n'rolla, da. Nego, juče smo mi doživjeli to da nam predsjednik udarnu emisiju koji su mu ono dva rektalna speleologa, Biljan Srbjanović i Milan Antonijević, majko mila, kakva beda ljudska. Gledate ono poslednje, juče ste uživo na prvoj TV mogli gledati poslednje, poslednje atome ubijanje ljudskog dostojanstva nekada velikih osoba. Jesu se popeli do jednjaka. Mator, ja mislim ćemo izaći na usta. Znači, to je toliko bilo tužno. Ne, tu vam predsjeća, niko ne može ništa zameriti. Ona, Biljana Srbjanović, on nije ona za SNS, ona, osta, ona će glasati za Čedu Jovanović. Što on kao, nemoj me, je. Yeah. Ona, što on kao, tužna žena. Čeda Jovanović se javlji šupka. Tu, tu sam, sreli su se, ono, čuču Vučiće u karijesu. Ovdje se još ranije popeo do usta. Ali bukvalno neće stvarno, on će Vučiću izaći na nos. Ono, krenuli su iz čmara, ono. Ali to je toliko fenomenalno. Doveli su mu dva, ono, taj Antonijević, jadni jadnik, majku ti jebem, kakva ljudska beda je. Znači, on je jadan, znaš ko će njega izjebali dobro? On je bio fazonu kao, sad ću ja tom, ono, tom nežnom proevropskom gej linijom Ane Brnabić da stignem, kao da treba će, ovaj, kako se zove, SNS još malo evropskog lica, znaš, kao malo su opet zaradikalili, ja ću tamo biti taj, ono, u drugu stranu, neki ambasador, neki ministar, nešto, razumeš ću. On će njega toliko izjebali, on sve radi od ničeg, on Srbovo je, rekao su liti super, išao u Jasenovac, išao na Kosovu, Gračanicu, Ravanicu i ostalo, ono, sve živo. Znači, baš se, ono, početničio se maksimalno, ono, popušio je svakom od ovih koji bi trebali, koji žele da ga ubiju, ono, koji žele da ga vide mrtvog, ono, znači, sa svakom svom dušmaninom. Ono, a Zdejković nivo pušenja govneta, ono, baš tuga ljudska, je, ono, ovi, i nisu ga izjebali, ga, razumiješ, jednostavno preskočili ga, ono. Onda je nešto, onda njima da njima kao da ko severna Makedonija u Evropskoj uniji da im se izibreti što bi se reklo Juzo pa podrže onda proteste onda Srbija protiv nasilja pa su mu onda prilike malo zavrtali jaja pa je sad za kaznu opet robio da se divi Vučić u udarnom terminu zajedno sa ženskom verzijom sebe Biljanom Srbjanović. Znaš ono nesnađe. Koja je jebena tuga. Dobro, ono nesnađe je pokoran do srži. Pa naravno, ali čovjek, ono, taj čovjek, bre, ono, taj čovjek, on ima neku vrstu, ono, što ono munjevitog uspanu karijeri, ono lik bre full beskoristan, ali se uvek nalazio gde treba, ono naš, no. Ljigav kao vazelin, samo se provlači, razumiješ, ono. I onda kao juče kao završnici, jedno je za večeras, je verovatno, šta je večeras, četvrtak, kontant je večeras, ono, da li ne Pink je obavio, happy, večeras će Vučić imati još jedno neko da narod razume. Ne, on mora sa Čatom Kijevom izađe negde. Ne mora sa Čatom Kijevom, se sam ne kandiduje. Mislim, može i to i uradio. Može s decom. Može s decom. A napravit će neki ljudski, ono, nešto. Da, da, da. Ne, ne, zadnje je, Bože, koliko je normalan. O, Bože, koliko je normalan. I onda juče to bilo kao sedeli s njime. Sada to je mislim kao saopštenje da pokaže koliko on super, znaš, kao sve. A ovi su kao dovedeni, znaš, nisu to kao plan je bio da ne budu baš onda se ne čuju njemu iz dupeta, nego kao oni će njega da kritikuju, ali tako da ih razvali. Znaš, oni će da oni će... Naravno, oni su bili tu... Kao, evo, da ne kažete, kao, evo, doveo sam i ove koji me ne vole, Biljanu i Milana. Ma znam, ko ti na futbalu? Pa ja na futbalu sam bre real deal za njega. Znaš kada sam ja na futbalu? Ja na futbalu sam beg u pobedu za njega. Znači, stane, ali ga postavljaju... Znači, ovo je baterija, znači, ono je... Stavili su ga među petogodišnjak i da im puca penale, a? Ma, ono je bilo baš bukvom... E, evo, da vidite, kao, evo, doveo sam, slobodno mi iskritikujte, ajde da vidim, give me your best shot. Ovo je jedan, ono, naš, ovo je jedan kao predsjednič, kako ste tako super, a drugi predsjednič, vi ništa, za ništa loše ovoj zemlji niste krivi. Da, ne možemo, da to stvarno nije vaša krivica, to stvarno. Onda ona neki izvuk kao 13. kao 3. maj je trebao da bude 3. maj je trebao da bude dan našeg kao susreta, naš sedma. Što to znači ona je ta, ono, al to je stvarno to je nekako to je super to uči. Ona izgleda, ona izgleda kao ucenjena osoba. Ja moram da brate da ne bi ga, meni to tako izgleda. Ja ne mogu da prihvatim. Uhvati, a stvarno da su mene uvetili stolko koliko su njega. Ja bih rekao idemo za do sad bi bre već izašli. Brate, neće niko, ono. Ne može ovisnica o privilegijama kao ovisnica. Ja mislim da nije to. Ja mislim da to nije do toga. Ja mislim da to je ovisnost, to što si rekao. Ovisnost o privilegijama. Kad si se navukao. Once you go skupa kozmetičarka, you cannot go to. Brate, ne možeš ti sa doktor Hauška da se vratiš na Nevenu Leskovac. Ne možeš. Ne možeš. Jednostavno, ona ne može da prihvati. Spreman si da jedeš govna lopatom, ono. Tako je.
A kako to, a kako meni, ja sam baš na primjer za nju sam bio ubeđen da ona voli sebe u toliko da znaš da mora da se diže na sebe. Ne brate, njoj se diže isključivo na skupo. Ne, njoj se diže na skupo. Skupo i bez skupog ne može da funkcioniše. Sirotilja je. Sirotilja. Ne može, da. Spavala do zida. Sirotilja do zida, da. I kad se jednom domogla, to je baš kakva heroina, ova navlaka koja ne može da se ono, ne može da se ono. To što da što gledaš. Mora zimovanje i letovanje. Ali od nje traži dva zimovanja i tri letovanja. Oni su od nje tražili da sama sebi iskopa grob, da legne, da sama sebe zakopa, da sama sebi posebe na grob. Da. Znači svoje ličnosti, ne bukvalno. Na grob svoje ličnosti. To je toliko tužno. Znači, I onda to emisija onda prvi kaže kako sve super, kako sve dobro. Evo sad ću da vam kažem ovaj, kako se zove... Srbija, policija Srbije u saradnji sa najelitnijim evropskim institucijama policijskog tipa je otkrila ko zove da su podmetute bombe. Ma tri, to je baš ono bilo kao oni mimovi, što ono kao, znaš, halo, kao zove liki 79. Halo, 2023. lete automobili. Da. A ovaj kaže, ne uzimamo vakcine, umiremo od velikog kašlja. Ovo je bilo kao, halo, da zove policajci 79. Halo, jel imate službu za sprečavanje zločina pre nego što se desi? Ono? Ne, ovaj kaže, ne, ali možemo da otkrivo ko zove jednom telefonom. Imamo službu za organizovanje zločina. Ne, ali dobro, to smo uvijek imali. Ali, ali kao ono, ovaj, kaže, kao, ne, ali možemo da otkrivo ko zove jednom telefonom. Imamo tu moć. Imamo lovce smo da. Da. Šta je uzeti ono fiksni Vučić čekao da zazvoni znam, i nazvao je rekao, saznao sam ko je. Znaš ti mlađi s kojim ponosom je izjavio kao, to je. Biće hapšenja. Biće Jović. A bukvalno, Mića Jović, bre. Mića Jović je zajebavao. Jebeš mi sve ako se neko još nije zajebao, pa ne budemo danas čitali, da ono kao, pošto ovaj obavio posao direktora policije, možda danas direktor policije da malo odglume jel, nekakav sistem i ovaj poredak pravni u ovoj zemlji, možda danas direktoru policije daju da pročita pa ispane kao, krivi su Mića Jović, Stojan, da, da, kako se zvala baba? Ova, ovdje je Ćerka Mićijovića, ja. Milka. Ne, ja zamišljam. Rade. Ja zamišljam da ono Vučić šalje. Evo ko zove da zjeba. Vučić šalje ovi, lovca, ono te zvoni čovjek, ono vrata otvrši, ono lovac stoji pravi. Ne zajeba mi imamo lovca. Otkrili smo vas, vi ste zvali telefon. I šta smo na kraju otkrili, ko je? A, Stanislav Stojanović, žvala, i ono čovjek koga ono koji je bezbednosno interesantan bio u 6 navrata i ostatak života će provesti u zatvoru iz kog je izašao. Ko je zvao je majke ti? Otkrićemo, mislim da bi se čekaj, mora još da napeto je jebote. Da. Sumnjiv lik je imao para da kupi karticu, ovaj dopunu elektronsku odradio. Evo prodavačica je odmah zapisala dodatno njegov broj. Ako treba još neka, ako recimo treba zeleno levo frontu do ovim mojim. Čekaj, evo sad čekaj moj, hajde odradimo i Sherlock Holmesa. Ja sam mislio da politički profitiraju ovi moji naši. Slušaj, evo kako sam zamislio da će otkriti. A, zvano je sa kartice. Kartica je oštećena. Izvinjam, samo zove da se izvini što mi jebu kevu, jer je kartica oštećena. Kartica oštećena. E, ovdje ću sledeće, i kao što te vas i sad zovem, bespotrebno. A, jako je dobro. Ovi, znači, bespotrebno sam vas zvao. Pa sam vas nazvao da vam kažem da sam vas bespotrebno zvao. Ove, oni otkriju sa kog telefona je stigla recimo da. Poruka. Međunarodna, to, mislim da je to neka njihova organizacija. Verovatno organizacija. Međunarodna banda pedera. Oni radila, otkriju znaš? Da se radi o kartici koja je kupljena u STR Muki u Dorči, na Dorču. Na Dorču. Oni odlaze forenzičara tamo, forenzičara šalju. Ekonomskog forenzičara, koji kaže, nađi mi budalu koji kupuje malo kartice. Dobar dan, jel imate brojeve, htjela bi da uzmem jednu dopunu. Kaže, kako želite? Kakvu dopunu želite? Za zvanje, za bombe. Da li ima broj 062824267? Nema, to sam prodala malom Stevici. Koju ovdje preko. A Stevica? Koji ima diktat? Koji ima diktat trenutno iz engleskog. A kurca ne zna. Ja sam se pre neki dan sam iskakali po glavi na Twitteru, najbolj moja omiljena kategorija zabrinuti srpski roditelj. Da. Znači kad se rekao, ljudi, kako ne razumete? Pa to samo jednostavno treba da prenaš. On kao su neke škole kojima se to više nije radilo, su jednostavno ukinule mail na kojima. Ne, ti hoćeš da poginu deca. Pa naravno, uvek hoću poginu deca. Da. To je, ja s tim premisom ustajem svako večer. Svako jutro ležem s tom mišljom. Ustajem svako večer. Pa sam vampir. Vampir. I onda kao, prestanite da se ložite, mislim ono kao ljudi koji prijavljuju bomb u istoriji ono nije ni jedna prijavljena bomba eksplodirala, ne. Nikada. Bomba eksplodira pa onda nazove neko i kaže preuzimam odgovornost u ime ono Kurda, Alaha, radničke revolucije, on trećeg, četvrtog rajha, razumeš, ono, obično je tako, ono, znači, bukvalno nikad se ovo ne desi. Sad kao, pošto treba rešiti 3 dana, znaš, ono, pošto treba, valjda, ne znam, pošto može isto se desiti, isto ako neko nazove, pošto gomila biračkih mesta u školama.
Da. Ako se neko navode, mada naši direktori škole ne čitaju, kad je škola biračko mesto, nije škola, mislim, znaš kao. Direktor nije u ofisu i ne čita mailove, pa ne bi niko ni video. Da su bili u neviđenoj opasnosti. Pa ne vide škole, ne si u školi provera. Pa naravno, oni su nisu otvarili mail, pa su vidjeli. Svečka je bila priča. Pa naravno. Ona neka škola, u, da li u Bukovcu ili Petrovaradinu, nešto nije otvarala mail, pa su vidjeli 14 bombi, posle dva meseca nisu otvarali. To se zoveš i svaka škola u Srbiji. Pa naravno. Ali znaš, to mi je toliko smiješno, su rešili, pošto rešili su problem. Uhućena je međunarodna organizacija. Međunarodna organizacija pozivača. No, pokol... A odakle dolaze? To je neka njihova organizacija. To je neka njihova organizacija. Ja mi recimo super ideju. Ovaj ako treba nekom ako treba politički poeni ovim Srbiji protiv nasilja ovim, naš, ovim našim. Recite ste otkrili ko je zvao gimnaziju Svetozar Marković krajem početkom juna 98. da kaže da će biti da je podmetnuta bomba popodnevna smena, drugi, treći čas matematika je bila. Mm-hmm. Ja sam. To si ti sad otkriješ. Ja sam zvao. A jesi? Sa halogo, saučesnik mi je bio Mijedr Grogić i ovaj, kako se to smo obavili sa halogovornice na Trivkovićom trgu. I to je to, znači sve otkriveš. Da. Koliko je prošlo godina? A vi sad mene recimo mogu se pojavim na vašoj ovoj konferenciji za štampu pred izbore, kao evo mi smo uvatili jednog. Da to kažem, bilo je da pa 90, ne znam, što ako to ne zastarje, moraš da paziš. Ali imam još nešto da kažem, tad sam još uvijek bio maloletan. A, ne možete mi ništa. Ne mogu ti ništa, a mogu te staviti tada u sivi dom. Jebi ga, pa ja sam se sam stavio u sivi dom, samo nikako da probu održim. Mi je kopiramo. Cijelo Biafra, Shockupy, Reoccupy, ortak i danas ponosno nosi nadimak iz srednjoškolskih dana, Bombaš. Bombaš. A niš meni se zvali Bombaš. Jako, samo da znate, vidite koliko sam dobar čovjek. Ja sam to radio na polzu celom razredu. Ja sam znao da će dobiti jedan iz tog pismena, kao i svih ostalih pismenih. Ali sam, to radi dobar predsjednik razreda. Moram malo ispravku da kažem. To radi Bombaš dobar predsjednik razreda. Na, u bosanskom znači bacaš fore. I to isto. Ne, ja sam nazvao. Dobro kažem ti, kao, ko nosi nadimak Bombaš u Bosni, to moguće da je bacao Bombaš. A i tada osoba koja mi se javila bila... To baca dobre fazone. Znaš, i tada je osoba koja mi se javila bila fazone, dobro, važi. Ali morali su isto kao da izlazi. S tim što je tad došla patrola i evakuisala školu. Sad samo kao, sad nijednom bombak skvad nije izašao na teren, nego samo u fazonu direktor kaže ovima, odlično, ne radimo danas, uhu! A jebete, toliko je postojalo lakših načina, zabodeš šibicu u bravu i ne može hemičar kada otvori. Ne, ti imaš profesoricu matematike, ta bi nam našla novi kabinet. Morala cijela škola se evakuiše, nije mogu drugči. Malčanskog berberina su tražili 16 dana. Ove, ime da objave Zoli u sliku da je prijavljivao da je u socijalnom ostavljena bomba, a zapravo je zaboravio dvolitru kad je išao Kevi da proveri iz invalidskog. Ostala bomba. Ove, članovi rodbine idu da glasaju u Beograd. Rušite biračka mesta, nekih vozaju dva meseca. Da, da, prigovor je rokat, je samo prigovor. Da god bude bilo. Ove, da, u Bosni bombaš onaj koji baca lafinu. Laže. Laže. Dakle, Daško Bombaš svakako stoji. Dobro, Daško Bombaš. Pa da, bilo je bacajte bombe. Znaš kao bilo kako. Da. Bacao si bombu, slagao si. Slagao si, da. Ja sam mislio foru da je, to znači fora. I, mladine, u našem političkom, našem drugom političkom satu stigli smo do... To je to. Posle ovoga se vidimo u ponedeljak sa već nadam se prebrojenim glasovima. Da, šta imamo da poručimo za kraj i sledeće kampanje? Bila je dosta jadna. Pa kampanja je bila najgore. Sad ja sam nažalost bila najjadnija na svetu. Pogledao kao poslednju stvar pre spavanja sam pogledao predizborni spot Saše Radulovića. Znači ja bih da pustim, mislim to je ja ne mogu da verujem. Ja sam mislio da je ono kad su se Čanak i Čomićka ono nešto kao pred streljačkim vodom ili nešto. To sam ja juče rekao drugaru, sedimo na skupštini. To mi je bilo nešto najjadnije, međutim ovo mi je gore od toga. Sedimo moji drugari iz ovaj narodne stranke Vuka Jeremića i Srpske napredne stranke u Giku sinoć i kažem ja baš ko se sećate kad smo se pre nekog godina ono kao smejali, bili smo kako neko može toliko se blamira na spot ovaj Gordane Čomića onaj. Da. To je sad nedostižni politički marketing ono britanske kampanje za prime ministera u odnosu na ovo što smo doživjeli par godina kasnije. Ono je spot stvarno, kad pogledaš što je sve izašlo snimljeno, ovaj spot Gordon Čomić je dao, kad dađeš tog lika koji te režiruje, kažeš da. Hvala vam što ste držali nivo i u svakom smislu i kreativnom i moralnom najniži je bilo. Estetskom.
bilo kom. Već vidimo dođe Saša Radulović i ono... Ti si zadnje to video? To sam ja poslije. Ja mislim da duševno bolestan čovjek. Ja mislim, mislim. On meni izgleda kao... On je bole, on je nešto nije uredio. Malo to podsjeći na decu, pevajte s nama. On tako visok dolazi, izgleda kao Dragan Laković. Ovi pored mislim da priču, on je psihijatrijski slučaj. On je psihijatrijski slučaj 100%. Da. Udružio se s drugim. S drugim psihijatrijskim. S drugim. Moguće da su naš, mislim, ko, što smo rekli, ko, koalicija doktora i pacijenta. Da. S tim što je i doktor priličan pacijent. Mislim da se ne lažemo. Mislim o Borisa Tadića. Tako je, tako je. Mislim o Borisa Tadića. Ali ono je stvarno, mislim, za vas koje ne, sad ću vam ukratko prepričati. Grupa mladih igra uz pesmu tek je 12 sati pečena štrudla, tek je 12. I sve staje muzika. Ulazi među njih ono groteskno visoki Saša Radulović koji kaže Koji Lurch? Lurch, da. Ono baš lepo. Za koga ćete glasati? Ovi kažu za 12, no Saša, no party. Odlično, idem i u druge klubove da ovo kažem. I ode. Jebote. To je ono Boško. Jako se strašno. Sve reklame, a pogotovo ove nepokretne tipa ne vide, nego billboardi, to sve jebote izgledaju kao da fali dole SMS broj na koje da uplatimo. Da, da, Sveko za pomoć tim kult, ljudima. Brat, ili kult ili lut čovjek. A malo je, malo je lokalni, ono, malo je ono čovjek koji šeta po krugu i daju mu, daš, ovi mu daju kiflu, ovaj mu da malo semenke. A to je kao on je Napoleon, pustite ga. Da, pustite ga, znaš. Ćuti napred, da prošle nedelje bio bog. Malo saja tu te dragiša, razumeš? Pa, malo je, znaš, malo ima taj... Kaže ti napred, ovaj, kao ćuti dobro nam ide, prošle nedelje bio bog, sad je Napoleon. Da, da, ovim, da. Sledeći, ne, sa ovim tempom će za 14 godina biti skoro neko on. Znači kao, to je pre, pre toga bio Zelenović koji nabada parizer na ražanje, jer nema se, narod nema za prase, za Božić. Pa je onda, znači, ajka pogledamo, Zeleno-levi front je jedini, dobro, nisu deo šire koalicije u kojoj ima ko će se blamira, razumiješ, ono, pa nisu morali oni sami, a i ne vjerujem da bi. Tako da, ono, ovi, sad kao u finišu gde mi možemo da ispratimo zapravo što se dešava, pogledavši sve živo, cijelu medijsku scenu, uključujući internet koji je sad kao nekakav faktor u tome svemu, naravno Twitter kao najmanje utjecaja na naj, najburniji, tu ono kao ti, recimo kad bi čitao Twitter, ti bi pomislio, jebate, pitanje je da li će, znaš kao, da čitaš Twitter, znači, onaj koji ja pratim. Misliš da li pada u sekundi. Znači, da čitaš Twitter, bilo bi kao, jebate, hoće li se dogovoriti glas i Srbija protiv nasilja oko vlade, kad, kad dobije ovih 216 mesta u parlamentu. To bi prilike pomislio čitajući Twitter. Kao. Samo da se glas i, i ovaj, kako se znači, Srbija protiv nasilja ne posvađaju posle izbora i da formiraju vladu sa 225 poslanika. Ono. A ovih 25 što pretekne Vučiću, koja bude morao da deli sa sa SPS-om, va, nema veze. Kao, znaš, tako, to bi rekao da čitaš moj Twitter. Yeah. A ove, onda dođeš na Facebook, video bi da ono ufaz, ono, ali ima tako nekih suludih ono momenta da tipa na Instagramu, YouTubeu i Facebooku se reklamira samo Vučić. Od ono promoted. Jeste, ali kad su hejtovi, hejtovi su što je prodao Kosovo. I treba da a imaš te, imaš, da, plus te neke, ima, ima, na primjer, nesrazmjerno mnogo reklame za Zaoglu, da, Boris Tadić i Radule, to oni su platili dosta internet. Pa da bi skinuli... Platili su dosta internet. Pa njima posao, njihov posao da skinu što više ovih, kako se zove, sedmice. Što se tiče, da, da njihov posao, svima je posao da skinu sedmice, da se razumijem, apsolutno svima je posao da skinu sedmice. A vama je posao da glasite za sedmice. Tako, kad smije, ajde se ne lažemo, znači ovako, da se ne lažemo, što sam i napisao sam čisto na tom istom Twitteru, znači, ljudi, ako, ste, ako vam je želja da, oč, da, da oštetite politički Vučića, ako vam je želja da udarite na SNS, samo i jedino Srbija protiv nasilja. Tako. Znači, to je jedino što ima šanse. Glasajte kao odrasla osoba. Glasajte kao osoba koja ima više, koja na izbore izlazi sa motivom većim od toga da sam sebi bude car. Mm. Ako se izlazite na izbore sa motivom da sami sebi budete car i da se okolo kurčite kako ste bili u pravu, onda glasajte za te neke hipsterske jadarije koje neće 0,6% osvojiti, a koje su o, strašno čiste i, ovaj, i odražavaju vaš ovaj stav u ovom trenutku. Ljudi, ja sam prvi rekao uvek da u životu glasate za ono što odražava vaš stav. Ali to u normalnim uslovima, kako bih rekao, demokratije koja je ba, makar ovaj, funkcionalna malo. Mi nismo, ne živimo u demokratiji, mi živimo, izlazimo na izuzetno nameštene, pokvarene, unapred izgubljene izbore koje ćemo verovatno, ove izbore se razumemo, ove izbore ćemo verovatno, ovaj, rezultat ovih izbora će se morati braniti na ulici, apsolutno, sigurno, vi ne znate koje se razmere prevare koje oni prave, to je jednostavno legalizovana prevara. Način na koji će oni pokušati da ukradu izbore su upravo te idiotske liste koje nemaju nikakve šanse i koje imaju zajedno zadatak da sakupi 6% i da dodaju ovima koji već budu imali puno dontovim sistemom. Tako će verovatno raditi u Beogradu. U Beogradu neće dobiti više glasova od opozicije. U Beogradu će opozicija dobiti više glasova od partija vlasti i, za, i onda će
preko dve stvari, a to su hipsterisanje na, na izbornim mestima i glasanje za, za liste koje služe da, da ne pređu cenzus i po dva preletačima iz desnice koja je apsolutno sva stvorena u kujini ovaj, SNS-a. Znači, to ako ste, ne vjerujem da nas sluša i kako glasa za DSS ili za Zavetnik, tako nešto slično, ali poznajete možda nekog, pa mu kažete, ako ste zaista protiv Vučića, jer ja vjerujem da među tim ljudima ima onih koji su protiv Vučića, iz njihovih kretenskih razloga, ali protiv Vučića. Ukoliko ste iz bilo kog razloga protiv Vučića, glasite za Srbiju protiv nasilja, to je jedino, pa oni imaju isto male šanse, ali imaju jedini nekakve šanse. Imaju šanse, u Beogradu i imaju šanse. Ono čemu možemo se nadamo je da se SPS i SNS ozbiljno pomoću oko formiranja republičke vlade, da izgube Beograd, da ovaj, to, bi bilo, to, to, nije, to, nije, to nije loženje u prazno, znači nije loženje u prazno. Mislim, svi znate, svi koji ste dodatno angažovani, koji, koji imate, da kažem, volje i želi i stalo vam je do toga, prijavili ste se, vjerojatno kontrolišete izbore. Moj ratni položaj je geek, znači tamo ću biti od, od ovaj, negdje pred zatvaranje, uvijek sam bio geek, od zatvaranja biračkih mjesta, brojanje, ja ću se baviti pokrajinskim izborima, ljudi, to je toliko strašno koliko zabole kurac sve ljudi za pokrajinski izbor, ono je presmišno. Ali čak i odnos pokrajinske izborne komisije pika prema samoj sebi je, je prejedan. Ko treći album grupe Ruž? Pazi, mi svi smo ti kao, to ti radi tako što sve to gradske izborne komisije, jer iako mi nemamo ove lokalne izbore u ovom krugu, ne, znači ono sad se neće biti lokalna vlast. Gradska izborna komisija ti je, je predstavnik izbornog mehanizma za Novi Sad. Svi glasovi sa svih biračkih mesta u gradu Novom Sadu će doći u master centar na sajmu gde mi džeđimo od kraja pa dok ne završimo. I sad kao, ja ću biti oni što broji te izbore sa teritorije Novog Sada za pokrajinu. I vi treba da vidite, znači, za republičke izbore. Prvo, sve se vidi, na primjer, u honorarima za ljude koji će to raditi. Znači, za republičke tri puta veći od pokrajinskih. Naravno. A isti posao obavljamo. A brate, ne može. Isti posao obavljamo. Onda, mi još nismo dobili ništa. Oni su dobili svi legitimacije, dobili su te neke... Mi koji smo pokrajina, bić, javit ćemo. Ma da, znaš, ono, ovako. Pa ne možeš da veruješ. Ono, jednostavno, odnos... I uopšte, ti kad pogledaš... Kurcobol. Ti kad pogledaš na koji čak i opozicijne stranke koje su, ja mislim da su njih pokrenu potpuno zaboravili. Mislim, ja očekujem potpuni triumf, nažalost, SNS-a u pokreni, zato što će oni jedini se, ni oni nisu baš nešto se raspali od ovoj aktivnosti. Od kad nemaju Mirovića, znaš, koji bi se tu možda nešto i cimao da sebi napravi položaj opet ponovo, jel, Gaulajtera, a ovi ostane, znaš, kao, ok, ali hoću kažem da je da su, znaš, ono, ozbiljno, ozbiljan trud je uložen da se sistemski namešte izbori. Znači, oni će imati sve što znamo, ispred biračke mjesta će biti nekrkani bez vratova, koji stoje, bit će, bit će, ekipa koja dolazi, bit će, dealer, bit će dealer u kolima, bit će sileđija sa pa. Sileđija koji u Toru vodi grupu siromašnih ljudi, bit će handler Roma koji ih ono vodi za ruku i tamo da se postara da glasa kako treba. Ljudi, možete... Bit će delila spara na 20 metara od ulaza, svi ljudi, sve će to biti. Ljudi, svim ljudima koji se plaše, koji moraju da slikaju, treba objasniti, lepo uzmeš, ono, zaokružiš taj njihov broj, slikaš, onda lepo uzmeš, prezrtaš i zaokružiš sedam. Znači, a brate, ima način, način, na način. Ali ljudi, morate da znate nešto, ti ljudi koji prodaju svoj glas, oni, oni nisu, znači, nemate da, vi... Taj strah ajde kažemo ovako, broj ljudi koji će da se ono kao, da budu komandosi glasanja, da ono kao, ha, ha, ovo ucenjen sam, znači, to je, to, tako će biti 16. Ono celo ja bih volio da ih ima više. Znači, tih likova, kao, mislim, evo, ja ću se nagledati kao nikad u životu, bio sam četiri puta kontroler na izborima u životu, bio sam ono, ali mislim da nikad neću vidjeti listića kao... Bio sam kontroler i ja sam kontroler. Bio sam kontroler i ja sam kontroler. Znači, mislim da se u životu, da u nedelju čeka najveće gledanje u birački listiće u životu, ono. Baš ćemo pogledati da li će mi pod ruke pasti jedan koji, ovaj, koji tako izgleda. Tako, tipa, bio je kec, pa je onda on usliko, pa to prešarao, pa zakružio nešto drugo. Aj, to će mi... E, baš me zanima da će biti jedan takav. Ali ono što imam da vam kažem, pazi, Ljubo Živković je napisao fenomenalan tekst. Jako je dobro. Fenomenalan tekst gde on kaže ono kao, tipa, koliko čudom pobedimo, izbori su legitimni. Koliko izgubimo, izbori nisu legitimni. Ali ovi izbori su bukvalno film Beg u pobedu. Znači, Beg u pobedu. Izlaziš zato što treba ti osnov da vidiš ove, vidjet ćeš njihove šta će oni da rade. Ukoliko opozicija i liste za koje budemo glasali bude osvojila značajno više nego što je do sada to bio slučaj, onda ćemo znati, računajte na sistemsku prevaru, objasnili smo mehanizam. Znači, imamo, imamo, kako da kažem, imamo razlog za, za borbu druge vrste kad nam, ono, kad nam pokradu izbore. Izbori su namešteni, izbori su nepravedni, izađite na izbore, nađite svaku ponaosob još dvoje apolitičnih, oni koji mrzi, oni koji ne znaju, onim kojima je sve jedno, nađite ih bilo kakvim trikovima, ih ubedite. Imala je ova nakita stranica na, na ovome, na Instagramu, imala dobar mim, si vidio? Nisam.
Pa oni imaju njihovu seriju zebancije gde kao ono, seriju zebancije gde ono kao bakać tebi da napravi, nemoj da kupujem bakać tebi da napravi, znaš. Mm-hmm. Bude neko sranje kao tipa, nemoj da kupuješ barbiku, baka će ti napravi barbiku, pa bude ono, znaš. I ima kao, izađi na izbore, jer baka će tebi da izađe na izbore. To je dobro stvarno rečeno. Da. Kažem vam, izbori su namješteni, izbori su nepošteni, izbori su katastrofa, obavezno izađite na izbore. Izađite pre ručka, stvorimo mi gužve na biračkim mestima, nemojmo, nemoj, evo, ja kao najveći mrzitelj ovaj, bivanja bilo gde, osim u krevetu vikendom ovaj, pre podne, vam kažem, ono kao, ustanite malo ranije, to kao pre podne, idite odmah, da ono, stavite u kliju nešto da se da ne kolabirate, i idite tamo, napravite redove, nek vide redove ljudi koji nisu dovedeni da glasaju. Nek vide redove slobodnih ljudi koji izlaze da glasaju. Treba nam velika izlaznost namještaja, čak i ljudi, kad na, ih budemo postigli, I realno naša izlaznost zapravo sve ove godine što smo se ljutili na ljude kako smo znaš kao primitivni kako ne izlazimo na izbore ispostavilo se to zapravo nije tačno nego da jednostavno birača ima previše koji ne postoje I da mi u kom god broju izađemo oni račune oni to oni stvar dele oni počinju sa stvar od koje dele plen počinje od mnogo veće cifre od realnog broja birača kažem vam još jednom ne ništa pametnije da vam kažem da izbori su namešteni izbori su nepošteni obavezno izađite na izbore Ne mi govara da sam se kupovala vas internet. Šta je? Šta će biti ovo? Šta je? Pa što ovako okrežeš? Pa razmišljam, ne mogu reći da sam kupovala vas internet. Alarm sa Mlađom I Daškom. 9:00 Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Slušajte Spareno kasnije, a sada Dara I Mlađe da vam se najave u trećem satu. U trećem satu. Ako izgube neki čudom Beograd, Beograd će vidjeti budžeta koliko je Vojvodina, neće biti prevozni vodni, tako naravno, to je Orban. Mislim, to smo već vidjeli, tako je funkcionisao Beograd. I kada ga je Milošević izgubio, naravno da će se ovi postarati da naprave Beograd. Ali mislim, jevi ga, to je cena otpora I ponosa I prkosa da bi ih slušali u cijeloj zemlji. Tako je. Radi se o tome da oni naravno drže Mislim, Beograd više neće dobiti ništa iz budžeta, mi dobro imaće svoj budžet, to ne može nikom da mu uzme, ali, ali zna se kako, ovaj, na koje sume Beograd navikati da troši, teško će biti to skidanje. Da slična situacija se, na primjer, dešava u Budimpešti, verovali ne, žitelji Budimpešta ove godine su dobili izuzetno kasno grejanje za jednu zemlju u Evropskoj uniji kao rezultat političkog hira Viktora Orbana koji je popizdeo jer je Budimpešta pripala opoziciji, to je pola zemlje u njihovom slučaju. Koje to bezobrazno. Znači to je, pa mislim, to je Vučićev ortak, da, znači, to je isto to možete očekivati. Da, vrlo lako. Nove, ali ajde da mislimo, ajde da dođemo te. Daj Bože, da dođemo te slatke muke nefinansiranja Beograda. Ajde da budemo pešta mi. Ne, ajde da dođemo te slatke muke nefinansiranja Beograda iz republičkog budžeta, da dođemo do toga u životu. Mi, a mislim da smo da je to početak kraja vladavine, mora biti, razumeš. Kaže, ja da čekam neke normalne izbore pa da mogu da glasam za Rome ili leve Albance, ali ja bih ga kapiram da na ovim I sledećim izborima ima da glasam za ZLF, ove ostale sa njima. Vidim kao nužno, pa naravno, mislim, mi smo rekli još kad se pojavila to kao neka vrsta organizacije političke opcije, ovo jeste nešto što je najbliže onom što ja želim, a da ga ima na biračkom listiću I ono u čemu oni učestvuju po meni apsolutno prihvatljivo. Kažem vam, ono, ja sam pozitivno iznenađen manjkom srbovanja u kampanji Srbije protiv nasilja. Mislim, na kraju su ono, kao imali te pukni zore I ostalo što je stvarno teški populizam, ali mislim, jebi ga, ono, ne možeš doći ovaj, goloruk na borbu u noževima. Moraš I ti malo kreneš da brljaš. Kako ti kažem, ljudi kojima je zaista loše pod SNS-om, a meni je zaista loše pod SNS-om, znači onda kao meni nikad u životu nije bilo gore pod nekim političkim sistemom, a prošao sam kroz Miloševića, mislim, kao, kako ti kažem, sve što ja radim, jesam I hoću da budem je najviše ugroženo pod ovom vlašću. Mislim, jebi ga, imam apsolutno, kako ti kažem, lične traume od njih. Meni je apsolutni imperativ rušenje Vučića. A kako imam tu divnu priliku istorijsku da mi Vučića ne ruši ono Boško Obradović, nego čovek s kojim sam pio pivo I jeo burek, znam ga, ove, kako se zove, više sam nego srećan da dam glas, razumeš? Ovo ću kažem, ukoliko vam je prioritet da ukoliko vam je borba protiv srpske napredne stranke prioritet, ja znam da ima tih ljudi koji su zainteresovani za promjenu cijele paradigme sistema. Ali kad mi počne sa nije nama važno da rušimo Vučića, odlično, neću za vas glasati. Da. Znači, vi ste niste na mom nivou, ja nisam takav car kao vi. Ja sam prizeman, jebi ga, meni je važno da srušim Vučića. Meni to nekako najvažnije. Znaš, ono kao, jer kad upadnem u septičku jamu, mislim, ja I dalje imam karijes na šestici, ali ne mogu u septičku jamu, ja tražim da dođe zubar da mi ga popravlja tu, nego mi treba neko ko vadi iz septičkih jama. Znači, ko ima šanse, ko ima najduži konopac, ko ima najbolji oslonac na
tvrdoj zemlji koji ima neku šansu, razumeš? A to kao da, da treba popravljati zube, apsolutno da. Da, onda šmrk, apsolutno pa tek onda popravljati zube. Da, kad me operem od onda ću popravljati zube. Tako da kažem, ukoliko ste, ukoliko vam je zaista loše pod SNS-om, ukoliko, ono, ukoliko vam je to imperativ i neposredno, ukoliko vam je opasnost po vaš život, po vašu blagostanje, po vaše zdravlje i slobodu SNS, glasite za Srbiju protiv nas, jebite. Imamo nešto od neku ovaj, kako se zove? Pa si mi spremi neku temicu. O kako ne, imam super temu, sad ću ti pokažem. Ajde. Imam ja do škole 14 i to 83-kom. Pa ipak sam svakoga dana tu na vreme, tačno. Uvek. Kasnim li ja, mladi kolega? A? Odgovorite, ajde. Kasnim li ja? Alarm od 7 do 10. Od 7 do 10. A malo džema, obrad od Curtisa Mayfielda, što neko reče. Ko je? Baš slušam Curtisa Mayfielda, ugasim, reko prebacim da ukolimo da čujem da li šta pričate kada ona ide obrada od Curtisa Mayfielda kako su to Jemu radili na poslednjem albumu. Šta radio basist Jema? Pa oni sad, basist Bruce Foxton svirao je u Stiff Little Fingers dosta dugo i sad on i ovaj Rick Buckler imaju sami sebi tribute band su oni potpuno idiotski ono, šteta. Bez šteta ovo... talenta, bez polova rekao, rekao nikad više, znači on je rekao we are mods mate always forwards, never backwards. Nema vraćanja na staro. Ove, bilo da bi ja Srbljanović se TV upozvala da se glasa za LDP, bilo je. Ove, kaže, moja 25-godišnja Britanica koja pre neki dan izjavljuje kako će izaći na glasanje, ali ne zna za koga će na glasanje, nervio je Srbija protiv nasilja zato što koriste tragediju u političke svrhe. Koji 25-godišnja da mu govori, jebem ti život. U njenom društvu su svi operisani od promišljenja o politici i svoje budućnosti, sem kako da pobegnu odavlje. Toliko sam se drala na nju da se cijela moja zgrada tresla. Sve zarad objašnjenja da to što je izgovorila bukvalno SNS narativ. Ubeđivanje i da, ubeđivanje se glasa za Srbiju pred nas. Da, da. Ovaj, mislim, da sigurno sam da sam je ubedila. Reći je da više neće ovaj, dobiti što je već daješ, nemam pojma, pare, opravdanja, šta treba. Da, SNS vam je omogućio tu tragediju, ono, i to jest nije omogućio tragediju, omogućio sve ono što je bilo posle tragedije. Radim u SNS opštini. Bivši sam funkcioner demokratske stranke, u stari nadimak dobio sam prefiks žuti, niko ne sme da me dire ako lajem svaki dan sam zaposlen za stvarno i verbalno i po mrežama, lepo živimo, jako lepo i supruga i ja sa decom, ali promjena ovih je civilizacijski čin. Tako je. Evo, to je jasno, super je, kažem, super je kada ljudi nisu ovaj, direktno grižali. Ja mislim, onako, ima nas bre koji smo, ono, mora nam to, mislim, sve što, sve što znate o nama vam govori da bi to nama ono apsolutni prioritet sklanjanja ovih ljudi koji nam rade u glavi. Ove, e, tu je i jedno dvadesetak poruka, ja to želim. Naravno, zaprim je pao. Apsolutno, ove, ja to želim, ne puštam do izbornih rezultata, a onda zaprimam ponovo. Mm-hmm. Mađo Emily Pellegrini, mm-hmm. ime kao koktela, bogavi izgleda kao koktel. Emily Pellegrini? Ja to, to... želim, sigurno reći nekad ne bude kozel. Ali plavo nije ove, ono što što ti oni imali Pellegrini što se mi ti pokazivao. Ne, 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 ja ste pokazao neko traženo nutricioniste, pa ste pokazao recimo Vericu Đokić, tako nešto. Verica Đokić, ona. Ma sve kako se ne iz nutricionizma. Ma ni mo. Ne, užas, užas. What a fern, what a fern, what a fern. Ništa, ništa od toga. To mene za to veze kako ti objasnim, to mene zaobilazi. Znači, ne, to mene ne radi. Kao čovjek koji je gutao suzavac 9. marta i guta ga od 91. reći ću vam istinu. Borba je uzaludna, borite se. Na tu crk. Nije. Mi prekaljeni. Nije, nije. Ima još crk bio u Krimskom ratu. Ima prekaljenih ljudi, bre. Ima još prekaljenih ljudi. Ove, e, mislim, ne znam, možda jeste. Koji je naš najstariji koji ne sluša? Naš verni slušalac je sučio, ja bih rekao, od aktivnih. Da, od aktivnih. Mlade, nećemo jesti, poćemo pojesti nešto. On je pozario Stuzovac na prvom srpskom ustanku. Još. Naši najstariji služ, naš, naši najstarije slušalce su ovaj, morili onim što pre Stuzovca. Prdeli im u facu čovjek. Kako? Na demonstracijama pre Stuzovca. Kada je potrebno? Kada je Stuzovac zapravo? Koje su prve, treba da googlamo koje su prve demonstracije razbijene Stuzovcem. Pa, verovatno, 20. First vek. First tier guess. 20. vek negde, ono, početak. Ne bi neče odjelo. Mani ti first year guest, daj mi vidimo koje su ajde, prve ajde, svetkovine pra, ovaj, razbijane prdežima. A prdežima od najboljih kuhinja. Taste Atlas objavio godišnji list od 100 najboljih kuhinja na svetu i mi smo na njoj. Znaš da mi volimo kad smo da, na njoj. Pa, pošto objavlja kuhinja svih zemalja na svetu. A, da, i onda smo se i mi našli. Pa kako bi rekao, onako, čovječe, bi ostigao sam nešto imame u matičnoj knjizi rođenja. E, Radio 02, Radio 21, Radio 021, zapošljava, treba im pozicija radio voditelja. Aj, čao. Ćao. Tako smo trebali završiti. Da, pa naravno. Da, naši, ej, ljudi, treba im radio voditelj, aj zdravo, dale. Ove, najbolje, e, pa da, znaš da Varnju ne radi više.
Pa to vanjura menjaju. Ne, mislim da je rekao da izgleda neće više. Varnju, vrati ja čak se, mislim da sam ja volimo, jedan dan, vrati se, vrati mislim se. Da sam ja jedan dan slušajući 021 saznao da on više neće raditi. Ili sam ja to nešto sanjao. Podsjetite me ljudi, to je, a Varnju, javi se, reci šta se dešava, zaboravio sam da pošljem poruku. Ovdje piše da je francuska policija prvi put iskoristila da razbije masu ljudi 1914. Šta su bacili? Ma, ovo, yes, u modernom yes, smislu. Pa, u modernom smislu. Najbolje ocenjene kuhinje u svetu rangirane su prema prosečnim ocenama najbolje ocenjenih jela i prehrambenih proizvoda svake zemlje. Ne znam koji ih ocenjuju. Na prvo mesto. Ne znam. Ajmo, skratimo. Ajde. Na prvo mesto. Top 5. Pogledam sam, brate. Dobro, ajde, čekaj, polako imamo vremena. Gledam sam, brate. A šta misliš, ko je prva? Italijanska. Pa naravno. Jeste? Da. To verovatno jeste globalno. Ali greška ali, druga, japanska da je druga. Kako može japanska pre kineska? Ajde, me zajebavati. A čekaj, šta rangiraju masovnost ili kvalitet ili kao šta? Rangiraju ništa. Ne, to, šta je lista se zove kako? Še praznoću objašnjenja. Kako se zove lista? Najbolje ocenjene kuhinje u svetu rangirane su prema prosječnim ocenama najbolje ocenjenih jela i prehrambenih proizvoda svake zemlje. Od strane čega. A čekaj, kako onda dobiš nacionalnu listu? Aha, kao, lupam sad, losos u terijaki sosu je dobio puno da. Glasova, a to je japansko jelo, samim tim pogurao Japan napad. Tako. Da, to, ali to nije fair. Ne znam, ja... Mislim, nije fair, pa vjerojatno zašto je pizza najprodavanije, najjedenije jelo na svijetu, ja kontam. Dobro, ali... Od kao od je, mislim, vjerojatno je serem, znaš, ono, mi uvijek iz našeg, ono, zapadne perspektive izbacimo da je vjerojatno najjedenije jelo pirinač na svijetu, ono. I da bi po tome apsolutno morala ona Asian ali, ali, serem. Ali fore što niko tome ne daje visoke ocene, niko nije čini pirinču da visoke ocene, razumeš? A terijaki lososu jeste. A je, vi ga ne znam, zato što je sad mislim, popularan. Ne, glup kriterijum. Trebalo da bude kao koju... Sus je popularan, je, vi ga popularan. A da, sad da. Sad to naš, ono... Ne, ali znaš kao... Suši ona je iza ugla vreba. Da. To je sad popularno jako. Pa ne, on kažem da ga ne volim, ali nije, neću ga nikad naručiti. Tako ga čapim, kad neko uzmi, kažem, lepo je. Nije da nije lepo, kad je dobro pripremljen, kad je, unutra, kad je dobro pripremljen, pizdarije. Tu ne mogu sad da kažem. Nikad, što kažem, nikad mi ne pa, nikad mi se ne jede. Ali jebik meni uvijek donesu i kilo leba da ugasim. Jebik. Nikad mi se ne jede, dok pa, mi se ono kao kineština mi se jede svaki jebeni dan. Ne Prati, grčka kuhinja na trećem, pozdravljam. Znači, bukvalno ne može da mi dosadi. I danas ću da radnu nedelju završim language-om. Znaš koja je fora? Zapravo, zašto je grčka bolja od italijanske? Zato što ti je grčka kuhinja zapravo italijanska plus turska. Oj, to je to. Ali meni čak malo i nije. Znaš, zašto? Demi. Grčka mi je mediteranska. Italijanska kuhinja nije samo mediteranska. Italijanska kuhinja ima onaj severni deo koji je više... Ima. Znaš, imaš, italijanska kuhinja je, ja bi ga... To je jako dobro, znam, ja sam bio na severnom delu. Šarena je, znaš, grčka je manje više uniformna kuhinja cijele grčke. Nije. Pa ima, mislim... Kakvi šarenije ti... Pa imaju puno obale, a nemaju puno, razumiješ kao? Gde nemaju, bre, jagnjetina vreba ispod svake stene. Šta, dobro, jagnjetina plus more. A ovi naši italijani imaju... Kažem ti, nije mi grčka, italijanska plus turska. Ti grčke kuhinje najeo, to je prva stvar. Pa, mislim... Nisi, brat, ne izbio ni jedno u Grčkoj. Kako izbio, bio sam dva puta. Nisbio na moru nikad. Nisbio na moru. Nisbio na moru nikad u Grčkoj. Dobro. Mislim, pipno sam Grčko mori u Atini, ja bih. Ali, ovaj, nisam nikad bio to kao nešto duže, ali sam, i volim da idem u grčki restoran. Ima dobar grčki restoran u Zemunu. Kako ne? Majke mi dobar. Ima dobar zemunski restoran u Grčkoj. Drži ga Grci pa zato. Portugalska kuhinja je odlična. Ja mislim da možeš španska, možda ako bi mene pitao koja bi mi je najbolja kuhinja na svijetu, ja bih rekao španska. Šta je to tako najbolje? Najbolje mi sve što sam jeo tamo mi je bilo najbolje. Ja bukvalno ono vikend ceo proveden u Španiji, svako jelo koje sam ćapio od onog nekog sranja što mi je deda ona isterao, da ne znam čega, sve je bilo vrhunskog ukusa. Svaki ukus je bio, sve bilo ukusi su bili brutalni. Jeo sam Prečeno, četiri puta tapasi. Pa tapasi su bili tri puta neka jela, ono, tako seli i uzeli neka pečena mesa sa nekim nešto, nemam pojma. Mesina moj, je bilo glavno. Moj, kako bih rekao, prehrambeni identitet bi... Kineski. Ja bi ovako, znači, evo ako, da mogu da biram, znači da bi kažu, na čemu da živite sa živote, to bi bio miks italijanske i kineske hrane. A da moram da odaberem samo jednu, odabro bi kinesku. A omiljeno jelo mi nije jedni iz jedne od te dve kuhinje. Ne može mi od toga živjeti. A ni, ne mogu bi živjeti, apsolutno. A da moram da odaberem jednu, odabro bi... A omiljeno jelo u životu mi nije ni iz jedne od te dve kuhinje.
Gulaš. Da, gulaš mi je omiljen jelo u životu i smatram da ga pravim najbolje na svetu, zato što sam ga ono izučavao, nepcem izučavao. I da. Kao gulaš ili po češki ili po mađarski, ja to smatram mađarskim jelom. Mislim, ma bolje po mađarski. Ove, ima na crveno i na brown. Na mađarski je na crveno. Ajmo vraćaj zaprška. Mislim, to je ne, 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 nisam ja zaprška gulaša. Ne, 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 no, no, not zaprška. Ne baciš ga malo na meso, da se propraži meso. Ne, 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 ja ga dinstam od početka. Znači, nemam, nemam propraženje, ja ga odmah lukac. Odmah dinstam, samo dinstam, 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 dinstam. Tri i po sata, do raspada, do, može malo, ima dve škole. Zapržiš meso na, na, na... Neko zaprži prvo, pa onda dode. Ali ja, ja, ja prvo, ja luk pa meso. Pa... Luk bude žut kad luk postane... I dode meso. A neko roka prvo malo, malo na, na, na sam, na čisto uđe. Znaš što je to dobro? Ima ta škola isto. To je dobra škola, zato što onda meso... To oni zovu, to u Mađarskoj zovu ciganji. Cigani. Da bude malo kao da dobije koricu. Nađe što dobije. I onda ga stavljaju isto malo. Unutra kad se zaprži mesto sad znači. Znaš kad još cigani, kada malo stave u tu prvu inicijalnu malo slanicu, ja ne on slanicu niko ne stavlja uopšte. Ali ga volim i po češki sa onim gevircom, onda kad ga malo da. To ne ide u mađarski, to ide samo u ovu germansku školu, kad ti praviš uvijek. Ali ovo kad vuče malo na germansku školu, ko te vam je nelo u životu? Jedno. Kad mogu samo jedno da jedno da mora. Au jebote, bilo bi te. Sreda mi je najbolje od nas. Uklopi kako kod kuće. To bi rekao da mi je. Sreda mi stvarno rekao ne. Jebote majke. Nas mi je najmanje. Imam Pavlovi refleks. Ne znam šta za sada kažu. Jedno, ajde moraš. Kad bi mora jedno da odabere. Poslednji obrok. Da poslednji obrok više se ne rađa. Više ne jede. Kad bi mora... Matri pasulj mi je najomljeniji. Pasulj, jebi ga. Znači, kakav pasulj jedem tamo na izlasku iz Iriga? Znači, ja ću te pasulje. Vezati lancima. Tamo pasulj na onoj... je najbolja stvar na svijetu. A znaš dobro da praviš jela koje voliš da jedeš? De, ne znam. Isto, to, je najbolje. To je najvažnije. To je najvažnije. Kad prdne, moram hleba da uzim da ugasim. Znači, kako tamo ja. Na onoj, desarevski ćevap, tako piše, onaj kao na izlazu, na računju za, za vrdnik i moraš tamo jedno svratiti njihov pasulj. Probeći. Znaš kako je dobar. Vredi otići za to. Znači, to će da ruši sledeće godine. Ja sam na baždare, na vojnički, da... odnosno po ono zabavišne pasulje. Ja a ja malo volim. Više volim ovaj malo mesni, malo da, bo, da više ovaj, se krčko ja sam. Ja volim pasulj. Ja volim crveno meso u pasulju. Ne, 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 crveno, ne samo crveno meso ja volim u pasulju do, dimljeno. Ja volim do panja iskuvan pasulj, ali volim da je... Pazi, mogu ja pojesti klot pasulj i volim ga i takvog. Ali mi je isti taj bolji kad je sve to vreme... Nije to klot pasulj. Tu ima i kobaja, ima i crveno meso. Ali taj, taj obdanišni, taj je onako... Brate, obdanišni je dobar. Ali bolje kad je malo još crveniji, kad, kad ima... Obdanišni ne stave puno mesa, jebi ga ne stave. Stavi kobaje, jebi. Stavi kobasicu, bre. Znači, kad ga naš, kada ga... Obdanišni je malo. Što jako volim. A vojnički što je dobro. Ja jako volim suvo meso u pasulju, da se time soli pasulj. Znači, ja sam... Suvo meso. Zadnja tri pasulja da, koja sam pravio u kotliću, nisam zrno soli. Reci mi, ja volim da stavim paradajzu, oni se ne stavlja. A ja stavim paradajz. Paradajz pire. Paradajz pi, da. Uvek, uvek, da, stavim, ja ga stavim. Uvek stavim. A recimo, u ovaj se stavi crvena paprika, ali se ne stavlja paradajz. Ja stavljam. I, I u vojnički se ne stavlja. I paradajz stavljam. I stavljam, znaš što je stavljam? Uzmem svežu crvenu papriku pa sameljem. I uzmem... Majuljku. I znaš što radim? Šargarepu sameljem. Ma da. Da nestane. Znači, ne, on, na, ono, spasiram je, i onda kuvam dok ono... A gurniš djoko zanj... da veš dalje vruće? Kako ja na kraju nije vruće? Na kraju gurniš djoko. Petam zemlje! Zavim, ja, znaš što ja stavim? Zanj ja uvijek su živo što imam. Ako trči zec, ako trči zrno, stavim. Ako trči fazan, samo cuma, ako trči nešto, ako ja uzim stavim. Sve što ja ga roknem. Ubacim ono kad vidim nešto, da ima žaba. Ako ima žaba, ubacim da promeš. Šta ti staviš? Metem zemlje od gore. Zemlje meti, Andraš. Ja stavim, na šta stavim? Stavim džetke. A šta vi volite da jedete? Kako na, kakav radio S? Kakav radio S. A šta vi volite za jet set? Nekada su, im, nekada su im mrvili biber u oči umjesto suzavca. Di je krvarija danas? Nema krvarija danas. Danas idemo osokoljeni i neskenjeni na izbore u nedelju. Tako, spremamo se. Mogu li vegani da glasaju u mesnoj zajednici? Mogu. Ove, vaš najstariji slušalac je deda ludog praseta koji ima 86 godina. Bravo. Poruku da pošalje svojom rukom da se porače, i da se potpiše kao deda ludog praseta. Tako je. Ove, došli je dopisnicu. Ako nemate varnju otišao su 021. Eto, ode nam varnju. Vrti se reklama za zapošljavanje već neko vreme. Neće nikomu da uvojiti na, na, na kako to moguće? Ništa, vidimo se. Ove,
Pa onda, kaže, a u kakva dekonstrukcija Ace Pejević od strane Milića Vukašinovića na Twitteru, kaže, ponudio se da pomogne šta god treba, a kad sam tražio pare, jel mi to treba, ne javlja se više. Ko da sam u bubrek traži? Je, to se tako mora bude jadno. Zašto tako je? Japanska kujna u Japanu je skroz drugačija od japanske drugde u svetu i najbolja isto tako i kineska. Ako možete, ima u Beogradu na dva mesta, koliko ja znam, pravi kineski restoran u koji Kinezi odlaze. Ima dva japanska u Beogradu, ima Harakiri i Tsukimishuru. Znači, Tsukimishuru je odličan. Da, tamo jajem i košaka i pica koja jama prave. Tsukimishuru, japanski restoran. Tamo je na Takote kuvar, Janakitu. Da, na Takote Janakitu, tamo kuvarica. Da, odlična žena. Pa onda kaže, kad sam počeo da vas slušam, a tad ste još bili pokrinjski prihvatljivi, maštao sam da jednom dođem u goste, budem deo emisije, jutro se trebalo dođem svog mesta u Novi Sad 100 km. Dođi, brate. Trebalo deve da budem u Novom Sadu, psovao sam sve žive i mrtve, kad trebalo da ustanem, tako ću ipak nastaviti samo da vas slušam. Pa to je kao što nekad ne zovete neke goste. Jedina budala koja se ikad javila dobro, ne dođe je Galeb. Da, nikad zapamtite, to je jedini čovjek koji je sam rekao, hoću doći. To da. Ne mogu da je opet. Hvala bi da nam dođeš. Slažem se s mlađom, španska kujna je najbolja, svaki sastojak vrhunskog kvaliteta, u tome je tajna. Šuka sir, masline, kobasice. Kuvani pasovi, sočevale, blebije, tapas i pinčos i riba na sve načine i ostalo. Sve tako, ukusi su intenzivni. Ko nemate ništa za krvarnje, posle ću ja snimke mog benda. kaže, vi ste jedini s koje se žene ja i priključim u raspravu, pa bude ko da svi zajedno sedimo u pabu i raspravljamo razne gulaše. To je lepo. Imamo jet set, moment. Kaže, što ja čekaj da moram da nađem jet set in the... Španski zid je bolje od španske kuhinje, mlađe. Tako zvana španska žbuha, žvuka. Španska žbuka. Ali kako ide ono, kako ide za Engleze, ono kao taste of their food and beauty of their women made the British best sailors in the world. Kako je to dobro. Jako dobro, jako dobro. I da čekaj sam. Idemo, vidimo šta kaže Curisar. Bog me blagoslovio i poslao slobu u moj život. Jelena Radanović fuck yeah. Otvorila dušu o mlađem sinu iz prvog isto. Braka i njegovi dijagnozi. A, u pičku materiju, neka teško. Da, on ima dete. Lomica radila posljedne potrebe. Pazi, Sloba Radanović je ispo prvi čovek koji razume, kaže, otvorio je, promenio ju je, kako se zove, dao je malo oduška, dobar čovjek, dobar čovjek. Matora doživjela pomračenje, napala Atinu, uskoro će ispariti. Ti čitaš to sa Blica? Sa Kurir Stars. Isto u reči pa jebate. Pa da, opasan tast. A je Srbija obožavala crnogorsku glumicu? Pošto je igrala Miljanu najbolju drugaricu Bojane Bačić u seriji Budva na pijanu od moga. Očito Veljko Bukvicu tast prikamo. Nemoj me zezati, se to dešava. Bogdanin Čača, rekao. Bogdan Rodić, otac Bogdane Ražnatović, suprug je Veljka. Čekaj, niko je crnogorska glumica koju Srbija obožava. Ne bi predo ženu, nema šan. Progovorio sam na mediji, otkrio, kaže. Da mu je očito Bukvicu. Kako Olja Balašević, ko je ovo bre? Mm-hmm. Andreja. Ne, za mene najbolje crnogorska glumica Staša Radulović. Bogdana je kućevna i sposobna devojka, porodična i ceni prave vrednosti. E, Helena Topalović izgrmela u mrš. Slušaj, Helena Topalović izgrmela u miniću pored Jelke. E, brate. E, kakve, grmi, brate. Grmi, brate. Sere mi se. Meni to bukvalno, ja kao da sam pročitao, Helena Topalović isprdala ko krava u miniću pored Jelke. Tako mi zvuči ono. Šta već grmim pored Jelke? U miniću. Goca Tržan priznala da je varala momke, raskidala se s njima, a već bila s drugim. Znači, E, ovako izgleda rođeni. Čekaj da kliknem, ovako izgleda rođeni brat Vojina Četkovića. Živ nisam. Brat Četković. Pa ovo je to isti čovjek. Listi Borazira. Čekaj bre. Liče jako čovječ. I ovaj bi mogo biti glumac. Kako zove? Brat Četković. Ovaj se brat radi kao organizator u Kruševačkom pozorištu. Kako zove čovjek? Bojan Četković. Bojan Četković, da. Dođi za ovu roditelji, ono ne znam. Dođi neka tu, Radobog Beograda na imanje. Ajde, ne, oni su kod Čortanci. Pa dobro, da, tu kod Radobog Novog Sada. Da, molim. Ovaj print hit prvo je ponuđen Slavici, da li je moguće da Tanja Savić ima ovoliko godina? Ej, Kia the Gambler Man. Da, djela s čim je stigla. Kia the Gambler, Kia the Gambler Man vidi. E, to grmi pored Jelke, jebem ti. Ovaj, divim, ovo grmljenje pored Jelke, kakva je naprednjačka krava, majko, jebem. Ovaj, Prešavić je sa drugi grad i počinje novi život, napisala je, kaže, sledeće godine ova doba biće srećna. This time next year. Dobro, bože što je težak jet set kad nemaš novine. Pevačica sama pozvala na svadbu Jovane Jeremić i milionera.
komentarisala im fotke javno. Koje Milila? Slušaj Petra Božovića, koji se razvoja tvoje žene jer nije mogu da podnese njene pobačaje. Ne, ko to? Petar Božović kreten. Aj bre. Petar ono Hadži Božović, ovaj mitropolit. Čovjek se razvio od mozga, ono u porođenju je. On se razvio od Marine Koljubajeve, koja je preminula 2004. Razveo se, kaže, nisam mogao da podnesem pobačaje, želeo sam decu. Jebo, mamo, kako on je nema. Teško je, težak je, težak čovjek. O, majko, mila, to je neka žena što nešto... Ne. Nešto što smo i prošle godine bilo kao eto kako živio neki nešto da je teško. Da je teško nešto. Pa nije Matora umrla 2004. ako umrla. Matora ima svoju ekipu za maltretiranje. Kako dobro ekipu za maltretiranje. Ove, šta niko je... Pogledaj, molim te, frajer od Jovane Jerević koji je mešavina crnog džeka i Branislava Lečića. Kakav je. Pogledaj crni pekar, džek. Pekar je čovjek. Čovjek mesi. Je li tako da liči malo na crnog džeka? Da, crni džek, da, crni džek. Crni džek, dobra faca. Ja samo malo, čekaj, znaš ko još grmi na Instagramu? Ana Pendić, grmi na Instagramu, ne trenira, a u fotografiji u kupaćem kostimu napravila buru. Vidjet ćete kako izgleda u zagradi brutalno, u zagradi foto. E, evo ga, Dragan Stanković je inače taj izabranik srca Jovane Jeremić i kaže da je ima velikog, znači gospodar Brašnova i gospodar Mlinova i kaže da ima oko 700 zaposlenih, ali je on i dečko je veliki dobrotvor i kaže da poklanje svoje proizvode. Pa više tvor nego dobro, ali... Gde može da se poklanje, gde može da se dobije hleb besplatno? Pa u klas pekarama. In the class bakers. To su njegove, ali? Tija na iPhone progovorila. Izvedela kurac iz usta konačno. Znam ime i prezime. Mislili su da je mutava sve ovo vrijeme, ali nije. Kaže, zna ime osobe koja je zapalila automobil. Jesi lik koji ide da je zapalio automobil koji govna. Zdravko Fiksni joj je zapalio. Zdravko Fiksni. Smrtni neprijatelj ti je iPhone. Jebote, da. Kaže, znam ime i prezime. Gotov si, matori, ti ćeš meni da pališ. Znam, ono lik se zove Petar Petrović, sad ima problem da nađe svaku Petra. Našla njegovu ulaznicu, visi u svakom supu. Zove se Petar Petrović. Broj telefona mu je 0611123456. A nemoj još da pročitaš se Rik zove Melchior Erduhelji. Da. Razumeš, pa sada... Ijan iPhone ide na dodatne časove. Dobila sam ime i prezime, a kad naučim da čitam ću ti pročitati. Čuk, dajmo si. Mu se i osvetiti. Radi se, meseci nas dele od otkrića. Mertiholju... Ne može ono, znači... Ja ne mogu više. Mislim da je ništa pametnije, nećemo reći od ovoga. Bijelo dugme na plavome sajtu. Ajmo ovako. Ne plati jebem li vamanu. Ovo je Frankfurte. Jebem li ti vamanu. Ko ne plati? Znači ovako, šta radimo? Kako se ponašamo? Prvo Daško mlađi roknemo neku kintu na Patreon. Da, ili PayPal, ili odiš a onda odiš do pogleda. Glasaš i ove ajde pa da ne budemo ono razlupani, skenjani i jadni u ponedeljak, da se krmeljimo u očima neispavani s podočnicima, da pa dođemo ovde s bar nekim razlogom za radost. Tako je. Aj, vidimo se, ćao. Srećno nam. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.